Birov. Jel rekao majke ti Balkanilov? Zbunio me, brate, ne znam šta priča čovjek. Da si rekao psihokas, možda bi te i puštio, kunem ti se. Če si, evo. Ojojojojo. Hvala, brate. Čekaj, ovo je, brate, ovo je ova margarita. Šta je to? Andrija Božović, ko je jači? Mlađi Birov ili ti? To ti brati, jel? To mi je Buraze rođeni. I znaš šta je najrođeni? Svijeteli si, Ma te se šijemo klipan mali, udarimo zunzaru i čao. Znaš šta, Hrča kratko živi. Kratko nešto i brate, ono njega srčka zvizne, ako se prepare, nešto bi se sam ja tamo po kući kao činio. Poštovani gledaoci, pratite emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Ognjen Radosavljević. A moj današnji gost je Nikola Birov. Jel rekao majke ti Balkanilov? Zbunio me, brate, ne znam šta priča čovjek. Da si rekao psihokas, možda bi te i puštio, kunem ti se. Če si, evo te. Evo, ne mogu ni poć. Brate, poštovanje. Si dobro, štima. Ne mogu ni nos poć, otraj da mi Ogi napravi problem, alo. Ja, šta ima? A? Brate, sad sam došao, cijel dan sam u nekoj urnjavi, gledam ove sokove, ali... Izvolite, birajte i ladni su ti da znaš. Piješ joj, a... Ponekad se pojačavam, ono... Rokaj šta god, ovaj ti je bez šećera, ovo ti je sve cukar. Uzmi rokaj šta hoćeš, uzao sam ti vodu. To ću. Ko se zapričamo da gasi i požar. Čekaj, ko je voda, šta je? Voda je, brate, vidi, nema free sponzora. Nema, to pardon, nema free reklame. Kad neko bude sponzorisao kao Monster, možda bi reklamu, tako? Pametno, brate, i namazam. Reci mi, gdje si, u koji si kraj? E, na Bežanijsu. Na Bežaniju? Da. Dobro, tebi je bilo niti. I to ono odmah uz autoput i Novi most mi je odmah. Kako se snašao od ovdje? Mislim, pravo je preko puta sajma, jeli, ali ceo ovaj deo je broj 41, koliko sam ja razumeo, tako da... Yes. Sve dužina, da. Ja sam na početak isto imao problem, brate. Vas da me onaj parking povede, ono dok se ja vratim... A onda me ovi mi ne daju da se parkiram tamo. Otrali smo. E, a to sam ja ovdje pričao prošli put. Ni meni nisu dali. Ali? Ali, Kićanović, baki. Ja sam ušao u radnju, ja znate gde je psihokast. Kao šta, kažem vas oba, ko je to, jer? Ko je ljudi doviđenja? Ko je taj smrad? Doviđenja. Ne znam, nema pojma, je čovjek što radi, ima fazon... Ne, bila neka tetka. E, fazon 90 Bakita. Godina. Da. I meni je rekao, brate, nemoj što parkaš privat. Ja rekao, šefe, doći. Doći. Kićanović, sve može. Ja rekao, zbog ovoga olim našu zemlju. Dobro. Sve može. Srbo je čudo. Brate, šou. Reci mi, brate, nisam ništa spremao za tebe. Kad mi dođu, brate, borci, to je meni prirodno. Reci mi, koje godište? 95. 95? Evo, pre neki dan sam napunio, pre 3 dana. Evo, 28. 28? Koliko si već dugo bioš, profi? Pa, prvi meč sam uradio 2017. Koliko to, 6, skoro 7 godina, da. Gdje si se borio tad? Brate, imao sam vatreno krštenje, trenirao sam tad u Zvezdi. Dobro. I dobili smo poziv za turnir 8 boraca u Pragu. I prihvatili smo, mislim, znam si, prvi profi meč, radim potencijalno 3 meča za večer. I radio sam 3 meča za večer. Prvi knockout, drugi sam pobedio na poene i treći je bio split decision za domaćeg borca. Što nije čudno. Naravno da nije čudno, da. Mogla je da bude ekstra runda, ali ovaj, brate, ja mislim da ništa nisam naučio iz tog turnira. Brate, otišao sam i uradio za večer 3 borbe, mislim, kako ti povuku možete zvučiti s toga? Šizofrenija, iskreno. Ja, adrenalin me puca non stop, ulazi, tuci se, izađeš pola sata, ohladiš se, ono kao, tuđi opet, čao, da. Iskreno, takvo iskustvo ja nikad nisam imao, da. Ali iskreno, ako si to prošao, tebi je realno sve smiješno. Da. Jesam, ali kažem ti, ne, to mi je bio prvi nastup, nisam puno naučio, jer iz svakog sljedećeg meča sam ono, baš izvukao povuku. Ovaj, znaš, odradiš meč, pripremaš se za njega, fokusira se na određenog borca, završiš meč i pređeš sve što si radio i kao, okej, okay, nešto sam naučio da li pobedio ili izgubio, nije bitno. A ovaj, tad, ono, pola večeri se ne sjećam od adrenalina. Sveća se, Peter Erce je bio tu, on mi je bio podrška. Pojavljaju se Peter Erce i svi trče oko njega, kao, a, mega zvezda. Ja onako po strani, mislim, trulo mi sad trčem s čovjekom da se slikam, da ga smaram. I, brate, nekako dođe on kod mene da traži nešto od opreme. Kad imaš meč, ko ti je protivnik, uhvati me čovjek za rame, odvede me, ja kažem taj, gledali smo njegov meč koji je bio pre mog, radi to sa njim. Vidiš? I to sam radio, da, tako nešto da. Nešto te je zgotivio to odmah. Da, to mi je značilo. Mene, ja mislim, i nije baš bio jedan megdan kad sam se tukao sa zvijerom, kad sam pucao penale tamo, vrate, napravio kaos. Ja mislim da je za mene pomislio. Mora da si bio onako sportski nastroj, a? Kao i uvijek. Ne mogu, brate, jače od mene. Da, okay. Ali ja, brate, kažem, nisam ja baš neki sportski tip. Ja vas da kažem da djeca ne bi trebala se ugledaju na mene,
Bog tih stvari. Nek izvuku nešto pozitivno. Disciplina, zalaganje, trening, nešto uvijek može. Da. Ne izlazim, ne pijem, ne drogiram se, treniram, ne pravim probleme onaj, po zakonu, da, nešto, jel? Treba izvući, ali sad, da se na mene ugledaju intervjui, borbe i to, iskreno, ne bi volio. Dobro, svaku fura svoju fazu, znaš. Yes. To si ti, ne foliraš da. Se, to si ti. Ne mogu, da. Ja pokušam nekad to sakriti, ali nema, jače, brate, od mene. Jasno. Ove. Kad imaš, šta imaš sljedeće? Ja ti sljedeće, nemam zakazano ništa, uh-huh. Sad sam radio ovo četvrto. A šta forsiraš, bernakl ili? Molim Boga da bude bernakl. Brate, znaš ti koliko se to meni sviđa? Imat ćemo eti čemu da pričam. Brate, znači, ne da mi se sviđa, a gledao sam ovo s Kratom. Opas, a to je za cave MMA. Dobro, ajde sad. Ja zajebaj bre, ali napravio si ozbiljan show, brate. Znači, jesi bio uživo tamo? Ne. Trebao sam da dođem, imali smo nekih problema, trebali smo radija da dođemo, pa nismo uspjeli na kraju. Ali smo bili zajedno, gledali smo meč i ovaj... Brate, ti si, ono je bio najzanimljiviji meč ovoj večeri. Bilo je kvalitetnih meča, yes, yes. Znaš. Ali ono je bio najzanimljiviji. Šta si, brate, nisi mogao prljavije da si... Ma dobro, htio si ga povrediš, jasno. Znaš ako sam... Brate, sad da si smirio 2%, pobedio si meč. Jer ja sam... Da si bacio levi, desni, direkt, ne, one svingove, ubio bi mu. Dečko bre ne zna boksuje. Bukvalno. Znaš, ono, ukočen ceo ide treba i ti kao hoće da ga... Šta ti je čovječe? Ali je bio mnogo zanimljiv za gledanje. Ja sam, brate, potpuno iz gejma izletio, jer taktika je bila da se krećem, da ga bušim pred njom. I to je to, da svaki takedown ono smirim i da izađem. Ja sam potpuno prebacio kad se ušao u kavez. Jesu li tvoji poludeli, jes? Brate, to ne, ono, Ilke i ovi, brate, misle da sam retardir. Znači, Ilke mi kaže između rundi, brate, dobijamo to meč. Ovaj lik te ne možete ni baciti. Ne može ništa, da. A ja odgovaram, jebaću mu majku, razumiješ ono, brate. Znači, toliko sam se neiskusno borio da je to jezivo. E sad, ja dobro, ponavno te isprovocirao, te razumem, ali vidi, toliko iskustva nisi smio to dozvoliti. Nisam to smio sebi dozvoliti. I ono, ja sam imao nešto u glavi, ako budem gubio, i to sam ja najavio, ako budem gubio, ono, ugrišću ga, oko ću mu iskopati jebem. Ti si dobio i udaro si ga u muda, ja i udaro si ga glavom, video sam, brate. Ne red. I na što je tu još bilo loše, što sam provalio da će sudija to mene da pušta. Pa ne može prekinuti taj meč, brate. I onda ja, koliko sam pokvaren, provaljujem to, ja nastavljam to da radim cijelo vrijeme. A sad kad šedne mi pogledam i kažem, jebote, ja šta mi meč mogu da dobijem bez problema. Ne, nije tvoj nivo, dečko. Znaš. Mislim, ja sam slušao u podcastima koliko je hvale i njegovo rvanje i kažu ja da stvarno... Ja sam mislio da će počisti pod sa mnom, iskreno. Ja, kažu da je kvalitetan, yes. Znaš, ali opet jedno je trening, drugo je pritisak, si mu napravio ludački u glavi, možeš misliti šta njemu bilo u glavi. Yes, yes. Znaš, pogotovo posle tih tvojih poteza, ono, znaš, glavom malo, ali ovaj, top. Ali meni se sviđa što su ljudi manje više zadovoljni. Svi su, brate, znači ja, mislim, ja ne znam kako ti kažem, ja ne gledam to poraz. Isto. Ili pobjeda, prate, onaj meč je bio samo za gledanje. Isto. I uživanje. To ja je sam čak prije meča najavio, a sad će neko da kaže, a to je vas u izgovor. Ako izgubi, znaš da ga boli kurac. Ja sam stvarno rekao, što se vidi po mom skoru, ja brate, 70 meča, a imam 20 poraza. Zato što si pametno gradio skoru, brate. I pametno sam gradio, stvarno me, u zadnje vrijeme me stvarno boli kurac, a ovaki meč je motivišu, brate, da se spremim i da skinem kila i da se bije. Dobro, bolje i to nego da si radio, brate, bez volje. Yes. Ja, onda bi vidio, ja mislim, bi izgubio za minut. Iskreno. Ali s ovim linkom sam znao da će ovaj lik izvući iz mene. Pa ja sam ti poslao poruku. Jesi, bo te čuli smo sada. Brate, radi čovjek meč i ovaj, i brate, ja gledam podcast sa njim u podcasti Kombatoru s Kroatom i sa onim drugim, ne znam kako se zove. Lik je toliko iritantan. Jer rekao, brate, ja bi ovom liku jeo, znači, ja mu pucam poruku. Samo sam rekao, moram da ti javim, molim te, otkinjem u glavu, dečko je toliko iritantan i retardiran. Brate, stvarno je, znaš, plus sve to što je rekao za yes, tebe i za nas yes, i da. Yes. To je baš, nije on to htio, on se poslije izvinuo i sve, ja kažem, brate, te stvari uopšte ne treba se pominju, to je baš ono, brate, jebote, nema me zajebat, ko priča o ratu, brati to, da, jebote, ono. Evo ti ga plazo, brate. Dje, alo, bio mi je plazo prije tebe, znači, to je, vidi, doktor. Da. Kad si ti čuo, evo, recimo, uzet ćemo primjer najveći ikad, Mirko Krokop. Kad će on to, brate, uzeti na priču? Gdje ćeš ti to? Pritom čovjek je ono u policiji, u bio specijalnoj brigadi. Znači, to je, brate, ovo je sport. E, ali pazi, opet Kroata je dobio veliki hype od toga, znaš. Ok, tu sam mu ja dosta pomogao. Ja razumijem ako radio to marketinjski, znaš, ali mislim, brate, ima stvari preko kojih, znaš, koje ne treba spominjati. Tako. Mislim da je to sad skapirao, ali mi se sviđa što je sve prošlo u najboljem redu, jer stvarno je bilo, nije bilo naivno.
Onaj opet on je došao u Beograd, u Srbiju, svaka njemu čast, izdržao je sve, naprimo se, batina i pobjede, ja mu skinam kapu, istično, ne mogu biti smrad. Nisu uhvatili negde na ulici, brate. Pa, nije izlazio iz hotela? Da. Nije izlazio iz hotela? O, pametno. Pa što je ono, mislim pametno, jeste, što kažeš, pametno. Znao je sigurno, ga vidi neko naš, ono da može biti, jer tu je bilo dosta ljudi koji su, brate, se uvrijedili ozbiljno. Ček, samo te presečem, brate. Samo roko. Kukao se ti da sam žedan. Dobro. Ali, brate, smo pričali u nekoj klopi. Dobro. Hoćemo da napravimo nešto, brate. Ajde. Jesmo ikad imali klop? Ja to nije bio Daki Savić tiramisu ili šta je već bilo. A da, to je bre, light varijanta, bre. Može li jedna pizza, majke ti? Kaže ovako, dragi gledaoci, pozivam da se registruje na Meridian Bet site uz promo kod PSIHOCAST i da pokupite sjajnu nagradu od 4000 dinara. Imate link u opisu profila, kliknete, registrujete se i čeka vas slova i ne treba da naglašavam. Samo 18+, nas ne bi sanio. Što smo pričali? Ništa, brate, nemam pojma o klopi. Klopu smo završili priču, prije smo pričali MMA-u. Jeste. Znači, izberatili smo, to smo spomenuli. Ti si jedan od rijetkih, svakog sam pitao, svi mi kažu, brate, bi, Eracio Plaza rekao, bi za ogromne pare. Ilke je rekao isto, bi, brate, ali ono, za baš ozbiljne pare. Dobra, ajde, oni su, znaš, napravili su nešto, imaju neki brand ime i... Razumem, ima smisla. Brate, ja bi se mislim, volio bi da osim to. A jel bi samo radio ruke? Ili bi radio, recimo, kick Bernard? Samo boks, brate. Ne, o, ima i, da, u stvari sve jedno. Sve jedno mi je. Ja se borio s jednim huliganom, to mi je bio debi. On je osvojio K1 turnir golim šakama. I, brate, gledao sam u to finale, je nokautirao lika, slomio mu je vilicu. I ovoga su iz njega nosilo, jare. Ali vidi, ja vidim da, brate, loš tehnički i beto. Rekao, brate, ovaj će se bije... Brutalan je, brate, ali mislim da je to ono malo drugačije od sporta, znaš. Da ne može, ili ne znam kako se pravi taktika uopšte za to. Potpuno je drugačije od boksa i od kickboksa. Ti možeš budući boksa da dobiješ ozbiljne batine, brate. Ja sam vas isto to mislio. I onaj, to jest, uvjerio sam se da je tako, jer ja sam računao, ono, profi bokser meni dođe, brate, usvaćem. Nema šanse. Ali opet, kurac, brate, jedna dobra da ga otvorim, ili, brate, klinč. Znaš da profil bokser... Što sam pričao negde u suštini da nema ono, zakivanja, brate, lagano, a? To mi je bio prvi savjet, ovaj drugar mi se bije... Slomi šak odmah. Ali, brate, opet gledam one Ruse i gledam sad, ko se tuku sad ovih poznatih? Oni se tovirani... Mike Perry. Kaka borazin, moguće ono, brate. On je, vidi, Eddie Alvarez, prva runda, buši ga. Vidio sam i posljedno. Samo, dođi i, brate, čin te nađe. Ali on je baš, znači, on je psiha nevjerojatno, brate. On je Kerina. A pogledao, brate. Ne, ali kažem ti, znaš, kad gledam te neke highlighte i mečeve, brate, oni ne da udaraju jako. Jesi. Ne znam kako. Ja ne znam koliko je to... Ne znam kako ne lome šake, znaš. Ja ti kažem, iz mojeg iskustva, ta tri meča, ja jesam neđe zakivo, onda kažem sebi, jugo, brate, smiri, slomit ćeš ruki sigurno. Nema potrebe, da. Kad se tuku suvim želom, ja mu postavim čelo, brate, da ne udari. Želo je zajebano, brate. Izgleda, iz svijek izgleda. Ne izgleda, bre, like, bre, huligan, like, bre, dečko su... On ti se tuku King of the Street, you know. Brate... Meni je želo kralj. Ozbiljan je kralj, vidim da ima srce, da je dobar lik, ali ovaj, ali je lud, mudanje. Jes, nema šta, nema šta. Da sam ga isto u podcast Inkubator oduševio, evo. Bro, da on je bio i tvor za i ovo. Baš je vidi, baš je gangster. I ja kad ste Ja kad ti se borio s njim, gledali majka, će ćeš ti kaži da se biješ s ovim i kak je, ja ono, stomačić ovo ono, znaš. Neka majko, pušti majko, vidjet ćeš, rekao ti. Znaš ono, što je bilo majko, što je bilo sine, što je bilo majko. Ej, hit, kune. Znači, to ti se sviđa, a, probao si. Da. Ali sad me malo, brate, vuče i, znaš, svi me pitaju za taj MMA i za, brate, mene taj grappling, kako god hoćeš. Smara. Ne smara, nego me vuče da probam, da treniram. Znaš, ne, kao... Možda će ti se sviđat, ko zna? Džica mi je super, znaš, igra šah, nadmudruješ se, sve okej, ali ima kimono i to me smara. O, ja ne radim kimono. E, to bi... Nogi samo. Pa, valjda je grappling bez kimona, tako da. Volio bih to da probam, nego sam u fazonu, zaljubit ću se i onda ću biti u problemu. Darko me forsira stano da radim. I, brate, ubit će te Johnny. Da, brate, ubit će. Johnny sta postane voli, jer? Pa ne, a, brate, to si lud. Pa to su majmuni koji je, šta će, brate? Znaš, ako Plazo isto kaže, Plazo kaže, brate, neću mi, kaže, stavi neko jaja na glavu. Jer sam mu pričao neku situaciju, sad nebitno s kim, da ne budem bezobrazan. Bilo je neko, recimo, lupam da je žensko, da je manje kilaže, ili šta god dođe na sparing, zapinje sa 100%. Ja nisam, ono, ajde, neću da prebijem, nisam klošar, a brate, sad ću te puštim na zemlju, a ti stavim jaja na glavu.
I to će trajati 4 minute, neće ti biti malo. I plaze, vrišta, osmijeha. To smo pričali ovako privatno. Top. A je slušao osjećaj. Je vam, sigurno. Ali kažem ti, volio bi da probam ovaj, da, Johnny nikako nije, brate. A Johnny je baš ono... Baš hard, old school, brate, stand up, ono, high level, najbolji, brate, nemate. A Stošić, što ti kaže? Probaj. Brate, pričao sam jednom je stole, ovaj, bio, pričao sam u MMA institutu, bio sam kod Topića još u ovom starom klubu, i ovaj, dolazio tamo na sparinge i na tehnike, kad smo radili treninge, znaš, ako se sprema za neki meč, ono, uradimo kombinaciju, pa pokuša da me sruši. I, brate, to radi non stop, ja nešto uradim, bacim ja njega. Vidi, pojma nemam kako. Ja se u životu nisam, ništa nisam. Znači, ono, usralo me nešto, sam uradio. I brate, i on kao, a majmune, šta ćeš na kickboksu, dođi ne... I pre neki dan smo bili zajedno u Tegetu, trenirali i kao, brate, dođi na MMA, kao, naplatit ćeš se. Znaš, da, to da. Još ti teškaš, brate, tražite teškaše. I vi se možete mnogo lakše probiti nego bilo koji drugi bor. Pa brate, nema toliko partera. Znači, samo šork. Samo, pa, a šta ti gledaš u MMA-u nego dobar stand-up? Tako je. Znaš, ti gledaš MMA i vidiš grappling, brate, osim ako nije Habib, tako nije neki je. Ono high level, da ja kao neko ko je like gleda i kao, brate, ovaj liga toliko to, dominira, to. Toliko je dobar, brate, ja gledam grappling, ono, prebacim. Evo ti, ja prvi, ja i meni je čak i ono i background, više sam bio da rvam, da bijem dolje ground, ne pao, i radi stand-up. Ono, ali, brate, vučan je stand-up, brate. Samo što, znaš, možda imaš taj polugard neki, brate, i... Moram da ja da imam, kad sam dolje, moram sve da imam. Dobro, da. Jer uvijek mi, ma da vidi, nije stvarno Kroata naivan na pot, stvarno je dobar. Ja sam znao, matematika je bila, ili ću ga ja nokautirat, ili će me on... Udavit. Ja sam ono sprdao, mene Kroata može nokautirat, ovo vidi, to ne znam. A, brate, imam da usere nešto, znaš, jedino, svako može. Znaš. Ja rekao, brate, da, to si odlično rekao, ali ja sam rekao sebi, zamisli budem prvi lik, kojeg će Kroata nokautira i ujedno bude moj prvi nokaut u glavu. Znam iz te sramote. Panđi koji ne znam, zatvori oči ka bacam. I iskrivi me. Ali vidi, to može samo u našem sportu. Tako, i mi četvorke, rukavice. Brate, ti vodiš u košarci koliko? Te 15 razlike, ti ne možeš u zadnjih 30 sekundi. Znaš, ti vodiš u futbolu 5, kako će da 5 golova? Brate, ovde usred zažmuri, baci čep i ubijati. Ne znam, jesi gledao meč Ilketov, Joker, protiv Janikovskog. Yes. Dvije i po runde razvlačenja. Mi ne znamo iz ugla... Question mark. Mi ne znamo šta iz ugla da vi kažemo. Da. Preživljavaj, brate, ono... Lik je zver ozbiljno. Ono, kao ustaj, guraj mu glavu, ustaj. Lik je ono, bronza na olimpijadu. Da. Malo visoči, od mene rade 8-4, znaš ti koja je to građa. To kad te ščepa, to nema. I, brate, oni su ustali i Ilke. Šamarčinu. Znači, nije ga niko pogodio cijevkom, nego stopalo. Znaš koji nokaut? Znaš što je najzanimljivije, brate? I Čekić dolje. Koga, kad god sam ugasio nekog na treningu, u ringu, brate, to je bilo ono... Ne sa 30%, nego, znaš, a kad sam, brate, pogodio nekog punom, ništa. Tako je. Jer, vratno, guraš, znaš, ovde se lepo prenese sila i... Ugasiš ovijek. Šta više forsiraš, kikove ili na saki? Baš sam sad, brate, sa Radetom pričao o tome. Počeli smo mnogo više da radimo boks, dobro. Što nije dobro u kickboksu. Mislim, nije dobro, dobro je, ali ne smiješ da zapostaviš kik. Ostavili smo silu, znaš. Osjetiš da možda srušiš čoveka, bacaš ljude na sparingu, bacaš u meču. I uče na ruke, brate. Ti, realno, kad pogledaš 90% mečeva se završava nokautom rukom, jel tako? Da. Znači, tek poneka noga, ali, brate, ja onda ugasim njemu nogu, ugasim Darku nogu, ugasim kikom. I kao, brate, što ne šutiraš, jebote? I oni meni, razumeš se, udaramo jako nogama. Šutirate li kalf kikove na sparing? Prije smo pričali. Da, ovaj, ne, ja sam počeo to da radim zadnjih mjesec dana. Ovaj, mnogo nezgodan udarac, ali je rizik velik, koliko sam razumeo. Znači, da. Mislim, kažem, analizirao sam ga malo, gledao po YouTube-u, gledao sam MMA borce, dosta. Jer vi to radite u kickboksu, jako retko da to rade ljudi. Ali, ono, stopalom ako udariš u cevanicu, probate. Ali ja sam iskreno mislio kako da vas to zabranjam. Nije. Ne znam zašto. Ja sam se ovaj znaš što tri pomože, ono iznad koljena samo. Ne znam da znaš da se opet uformila kao jedan organizacija. Dobro. Pre par meseci uletali su neke milijarde u to, izgleda će lepo da je lansiraju, da će biti baš jaka. Napravili su prvi turnir 8 boraca, lik koji ima 95-6 kg je osvojio heavyweight turnir, sve ih ugasio na calf kick. Pokinuo je mnoge. Ja sam bio u fazonu, brate, šta je ovo jebote? Nijedan teškaš nije uspio da izdrži calf kickove. A znaš šta je fora, ne možeš ga blokirati, jel' tako? Pa ja sam skapirao da ono, ako okreneš stopalo samo na stranu, da ti bude noga na zemlji. Da. Da ne dižeš nogu, nego da bude na zemlji, samo izrotiraš nogu tu stranu, to je problem. Da mu postaviš cijevku, bukvalno, aj. A recimo Pereiru, kad gledaš kako dobro, šutira, da. On uopšte, mislim, to je calf, to je list u prevodu, to bi trebalo pozadi da bude, ali on gađa naprijed. I on bukvalno kad je Blahović, ono je šutirao,
ja gledam, brate, noga lopta. I gađa onda kaf i onda lijevi kroš. Ne, brate, ono, sposobiš ljude, ne mogu da se kreću. Opasan udarac, brate. Opasan. I ti radiš? Ja slab. Ja ti više volim da se ponavadam gore, znaš. Ali jeste, ali treba napraviti uvertiru yes, tim nogama, yes, znaš. Yes. To ti otvara put za ruke. I dešavalo se mene, dođe lik koji mnogo bolje bio od mene, pa krenuo mene da izopo, onda se protavim u rovač, znaš. Da. To je meni neki backup. Adaptiraš se, jasno. Adaptiram se, jer mogu stvarno dobro rvem i dobar sam na pod kad sam gore. Svi su dobri kad sam gore, ja. Ali kad sam dolje, katastrofa. Jer mnogo mi, brate, mnogo mi uzme MMA, pripreme za MMA, mnogo, to sam skoro, gdje sam bio, gdje sam pričao, kao što me smori MMA, nije me smorio, brate, nego ja moram raditi boks, moram raditi kickboks, rvat, mnogo džica. Mnogo je kompletno, a ne možeš da budeš u svemu vrhunski, mislim, ne može niko, niko nije, znači ti, ja brate, da niko ne shvati pogrešno, ne postoji MMA borac koji može s nama da radi u klubu stand-up, nema šans. Brate, vidi, ne postoji. Ja ću to potvrditi odmah. Ti si, brate, najbolji u tome što tako radiš, ja sam, znaš, tako je. Ovdje možeš da budeš kompletan, ja da dođem na MMA, vjerojatno bi me neko izdominirao na neke druge načine. Tako je. Ali, ovaj, ne znam, ne možeš da budeš na 100% u svakom segmentu. Tako je. Znači, ili si dobar u stand-upu, ili si dobar u rvanju, ili, brate, sve pomalo, pa... Tako je. Da. I ono što sam pričao s Plazom. Pita mene Plazo, recimo, kad se spremam za meč, lupam, spremam za Kroatu. Koliko kaže puta sedmično si radio stand-up? Ja, brate, snadim stand-up jednom, dva put sedmično. Vi to radite svaki dan. Jel' tako? Što si radio, brate, jednom, dva puta sedmično kad znaš da treba s njim da radiš meč na stand-up? Da. Ali sam se ja, vidiš, fokusirao... Na odbranu. Na odbranu. Što je vjerovatno greška. Da. Ali opet, ja sam odlično branio uz žicu sve. Dobro, bio sam malo prljav. Dobro. Malo sam šutirao jaje na ljubu. Ali si prste u oči, tako. Ali sam se... Bili prsti u oči, to nisam vidio. Nisu. Nije, sve sam vidio drugo. Evo, ako ti je stračno šta je bilo? Bilo je koljeno u jaje. Pa kad me nabiju uz žicu, ne mogu svojiti, pa onda pesnice u jaje. Bilo je da ga grizem za vrat. To na početak odmah, psovo sam ga, jebavao sam, vidi, od djeda do ne znam koga. Prste mu usta, onaj fish cook, i to nisam ubacivo, trebao sam. Fish cook. Fish cook, imamo i naziv za to sve, moj brate. Jer ja sam trebao se bio na King of the Street. Jesi, brate, bio prljav i pre u mečevima. Jes. Tako. Ovako očigledno... Ne, znam da nisi ovako, ali ne, tako, kad te neko isproziva, yes, ali kad je neko fair... Kad je neko fair, ne. Čak sam imao konferencije, sve full, sve respekt, sve, brate, ono. Nego jednostavno, kad s nekim... Brate, prvi meč u Gloriju radim sa... Ja sam zakucao, brate, kako se zove lig. Sa da. Češ da iskoristimo internet da saznamo? Brate, mnogo teških sparinga. Jasno ti je što zaboravim. Dobro. Šalim se, radim sa Kvasijem i čovjek je ono, daleko iskusniji od mene, dolazi iz Mike's Gym-a, ali poznat kao prljavi borac. I ti znači, razmišljaš, sad će ovo da bude. Vidi, ja ne znam odakle je to izašlo iz mene. Prvo, udario me, pukao mi suspenzor. Imao sam plastični suspenzor tad i nikad više. Udario me tri puta u jaja. Udario me nekoliko puta istovremeno sa obe. Brate, znači... Ta ime ne znaju. Znaš, on ne očekuješ, stojiš u gardu i čovjek ti uradi ovo. Bum, iz klinča, izmakne se. Pa glavom me udario, ne znam, 3-4 puta. Ja sam glavom udario. I znaš šta sam uradio? U trećoj rundi ujedem ga zvuk. Normalno. Ali ja ne znamo da... Instinkt, brate. Brate, samo znaš, hoće budeš prljav. Tako je. Okej, okay, brate, to je to, probudio sam. Meni je Kroata rekao... I znam kad te neko tako isproziva, znaš, ako ti on... Da. Meni je Kroata rekao prije meča kao, šta ti misliš kao ako ti mene ugrizaš da neću ja tebe? Ajde. Ja sam znao da neće, znaš zašto? Jednostavno on to nema. On kad je bio mali, njega su dali na rvanje, bio je na fakulte, ja se, brate, mlatio po Beogradu. Razumiješ? Totalno su mi drugi tipovi. Nema veze, vidi, ja, brate, nisam neko koji je prljav borac. Znači, meni ne bi palo na pamet da pljunem gumudu, a brate, tu je samo izašlo negdje iz mene. To. Znači, jer, brate, si stoka, okej. Okay. Onda ću ja da budem, normalno. To, a vidiš, ovaj, nije to imao. On je vikao, on je dozivao sudiju cijelo vrijeme. Alo, sudija, šta da je? Sudija, ovdje nam je glavno. A ti je, sad ću još više. No, brate, kaže, sudija, nemoj diskvalificirat ću te. Poli me kurac. Ne zanima me. Hoću da ga, brate... Šta bi radili sudije? Razapeli bi ga, brate, pa gdje da ga diskutu... On je bio ozbiljno problem u taj sudije, jer ne, nije smio da prekine. Ne, može smio da prekine, nema šanse. I ne zna šta da radi. Upominje me, uzima mi bodove, a neće da prekine, će da prekine meč. Ne, pa ne može, ne, to baš nije smio. Samo mi je žao. Domaća publika, Beona, koji hype je. To bi haos. Reklama za meč je bila ludilo. Jeste, dobro je bilo, ludilo. Dobro je bilo. Što ima za to najbolje određeno. Južni vjetar. Da. Moram stvarno pohvaliti FNC. Ona, ali sad su vidjeli, je bi ga prodali smo Pionir do čepa. Dolazi će opet ovdje. Dolazi se opet, i to ubrzo,
I to... I to Bernakel, a? Na, neće. Neće što? Ne, ja neću, nego neće oni. Što bre? Oni furaju jebi ga, će budu kao mali UFC, samo MMA. Što mislim da je greška. Treba neki super fight. Podržimo vas. Tako? Pravda za vas, dajte Bernakel. Dobro, super fight, da. Neki super fight, kao što brate u UFC radi. Pa da, oni rade sve jebati. Tako? Vas, ali sad će izgleda izbaci kickboks. Dobro. Rade u problemu, vidiš da već neko vreme nema meča. S velikim rukavicama. Da. Može li s malim? Prati, stream. Ne znam da znaš da je Krikli ja tamo šampion u heavyweightu. Da. I rade kontender, on treba da napadne titulu. Prate već, ja ne znam koliko, 7-8 mjeseci nema meč. I pitanje kada će imati sljedeći, pritiskaju menadžera, on pritiska van. Ne znam što to rade, potpisali su s Amazonom. Koliko sam razumeo, pa priču ti rade ovdje, mislim. Yes, yes. Potpisali su ugovor sa njima, onda se bore po američkom tamo vremenu i prilagođavaju sve za njihovo tržište, to je MMA i ovaj Muay Thai. Ne, da, MMA i Muay Thai. I brate, te neke super fight, kako to zove, freak fight, nemam pojma, ono, jedna runda MMA, jedna runda da, Muay Thai. Da, to je bukvalno, to jedino masakr, to da, ja znam u Poljsku imali, ono, prva runda brate, MMA. Brate, kako izbaciš kickboks i kako izbaciš borca, mislim, ne daješ mu meč koji ima 7 mečeva, ono, 6 završio nokautom, daj bre, druže. Ja bi ostavio kick, ako već mora da ide, rekao bi, dajmo kickboks, ali male rukavice, pritom, ako ćete da bude krvom. Pritom, brate, si gledao kickboks u vanu? Kako nisam, brate, rade to, ono, sam ispratio sve, brate. Ne samo njegov, nego i ove lakše kategorije, brate, nerealno. Sad gledao, kako se zove, mislim da je double champ, 66, 70, da li je Azerbejdžanac, šta je, brate, kako se zove lik, Bradonja, onako. Znam. Pa, brate, šta je? Ubica. Znam, ja sam slab sa imenima, znam. Uf, ono je jezio, brate, mene bi stvarno ne bi bilo sve da radim s onim likom. Ne bi nikom, brate, znaš, ja gledam te mečeve, ja ne znam odakle njima ona čvrstina i prolazim 1000 udaraca u jetru, prolaze, brate, ništa. Ništa, samo će nas svoj. To kad sam bio na, jesi bio na Tajland? Ne. E, ja sam bio na 5-6 puta i ono je nerealno, brate, šta je ono, brate? Kako ih ne bole cijevke, brate, lakto, ne znam, nemam pojma. Built different, brate. Ja ti kažem, ako budeš radio kickboks, pošto si možda najavio. Možda hoću. Da. Ovo, dođu kod nas pa ćeš vidjeti, brate. Mi radimo mnogo tvrdo, brate. Ja sam, brate, trenirao ranije u Sinđu. Brate, sad se radi... Znam ti Johnny priča, a dolazi na sparing. Brate, sad se radi tri put vrće. Sad ko... Znaš kako je napredovo sport, kako se puni klub, brate, sad imamo baš... Ja mislim da ima ono 15-ak profi boraca. Vidio sam, brate, ima ti ozbiljan gym. Da. Vidio sam Cefalo gym, da. Dole restoran. Gore teretana i na vrhu ekipa. Trebao sam doći kada je otvorena, čuo sam, bio sam savjetom, ali nisam bio tu, bio sam u Poljsku. Dođi ovako, dođi obavezno. E sad, koliko je meni pametno, da ja imam, brate, 35 godina. Ne, da radiš tvrdo, razumem, ali znaš, dođi i radiš neke tehnike i to, ne moraš baš... Ne, to obavezno. A sad, koliko je meni pametno da sparingujem... Nije niko debil, nije niko divljak. Ma ne, nije to meni, meni je to lagano, koliko je to pametno meni. Pa i radi, ja sad pričam, znaš, mi zatežemo baš mnogo. I ako radiš i tehnike jako i sparing jednaš, nije dobro. Nekad mora se prikočiti. Ne, mislim, ono, slušamo telo, brate, danas nisam dobro, jako. On sljedeći dan kaže, brate, danas, okej, okay. Radimo malo laganije neko nadmudrivanje i to je to. To je top, jer vi ste drugari van toga i možete tako da, jest, a jest. Kad dođe neko sa strane... Nije, brate, samo ako nije bezobrazan. Znači, aj, pa, ako neko bezobrazan, onda je masakra. Tako ali, brate, ja ne znam, vi stalno, jeste, ali vi stalno pričate o tome, ja sam slušao. Je došao neko u klub, pa sam ga udavio, pa sam ga, brate, kod nas ne dođe niko bezobrazan. Niko, znaš ono, niko nije lud da pute bez obrata. Realno. Brate, svi dođu i svi su ono, znaš... To. A meni je nerealno da ja odem nekom u klub, ja sad dođem kod vas i krećem kao ja da zakivam dole. Meni je to nerealno. Ne, moraš da si glupo, brate. Aj, pa bukvalno, uzmijete, izminjate se na mene, pa čak da sam vidi skill ne znam koji, useravanje. Ali moram ti reći, gdje god sam bio po svijetu... To rade. Svaki gym ima dvojicu, trojicu koji jednostavno tako funkcionišu. Znaš da sam... Tvrdo. Brate, ne tvrdo, idu te nokautiraju. Sad, da li što sam ja novi, što sam tu došao ili to tako funkcioniš. Znaš gdje sam ja dobio prvi ožiljak? Vidim to. Malo sam pogazio, u Golden Glory. Znaš gdje sam bio, kod Ramon Dekersa pokojnog. Ja dotišao kod njega, šta je sparing i dobio leteći koljeno glavu. Brate, ne znam kako ti kažem, ono, meni ne, mi bacamo leteće koljeno, a znaš kako? Namestiš čovjeka, uhvatiš ga ili naglasiš ga sa 2% brzine, znači čisto da se vidi. Ili ako ti neko baci puške kulice, onaj, front kick. Da, to je baš bezobrazno. Druže, to se ne radi na sparingu. To je baš bezobrazno. Znači, moramo da se sačuvamo, s kim da treniramo posle. Yes. Mi se u tijelu i po nogama izuvamo, da. Ali opet ne možeš ti u MMA i toliko, znaš, 2-3 jaka low kicka, četvrti će milati i ti letim na glavu. Dobar tajming. E, dobar tajming, najbitnije. Znaš ovi rvači... Malo gore, malo dole, pa... Recimo, Kroata je tu problem da me baci jer nema tajming, on se zaleti ko majmu.
A ja ga razumijem, stres moj, brate, ja ti gore. Pritisak, brate. Aj, brate. Moj brat. Kako, koga imate sad još u klubu? Ima nas dosta. Ima puno klinaca, to sam video. Puno Mali je popisao sad neki ugovor, to sam video. Mali i Simičić. Boj, da, Mali Kockica, da. Debitova je pobjedio. Vidio sam, da, na FNC. Ilke nam se bije, sad ne znam kad će ovo izaći, Ilke nam se bije. Vidio sam, bio je bilo merenje. Prošao, brate, bio je jutros lakši od mene, možete vjerovati. Ilke metar 90, isto ko ti, 2-3, tako. Jezivo. Biće ti on, jebi ga šutra večer 93, sigurno. Odmah kategorija iznad si, razumiješ? Ne znam kod vas koliko se skidaju kilo. Pa, brate, ja mislim da još u kickboksu ne rade to ljudi na najpametniji način. I ja stalno sugerišem drugarima da dođu kod vas, stalno, brate. Kažem, idi kod vas u gym, idi kod Sava. To. Kod, popričaj sa njima, sa Krdatom, nije bilo sa kim, znaš. Ja vidim na koji način vi skidate kilograme. Brate, mi skidamo, ne ja, kolege skidaju istu brojku, znači isto po 10 do 15 kg. A ludilo skidaju. Te bra, šuškavci, trčanje, vijače, kažem, ste bre vi normalni ljudi, ono, šta će vam biti s telom? Užas, a znaš šta ti tu još problem? Recimo, psiha, ti kad vidiš, recimo, ja imam, sutra mi je vagan, imam 7 kg preko, jo, kuku, srčka, idem, trčim cijeli dan. Treba, brate, biti... Rasterećen. Rasterećen, reći, brate, pun sam vode, nisam jeo soli zadnjih par dana, nisam hidrate unosio. Izbaciš. Kad krenem da izbacujem, izleće sve. Ja ne znam koliko si pratio, 5 kila sam skinuo za par sati. Da. To je i to lako. Mislim, nije bilo lako, ali kako se nekad skidalo. Kako, brate, mislim, rekao se te radi bernak. I ovakvi mečevi ko Kroata i to. Kako, brate, zadržavaš još volju, želju? Pa, iskreno, ne znam šta dugo radim, brate. I da. Ne znam koje pare sad mi daš. Šta, gdje ću ja sparava, šta? Brate, samo biraj tako nešto. Kao kupit ću auto, stan i šta da radim? Da. Kao ide, znači priča, brate, idemo na Bahame, ali to sve traje 10 dana. Radi ovako nešto, brate, uživaj u ovome. To mora se pronaći u nešto, jer ne bih htio da se zadržim u ovome više ono što treba. Da šutra, znaš ko mi je primjer najbolji? Badr Hari. Jeste. Da njega sad nokautira jedan uku, da njega sad biju, ono, brate, daj, nemoj me za njih 6 mečeva izgubio. Mene tuga uvati, ma, ja njega gledam, brate, ono. Da se ne luđe, što će on opet napuniti halu, iako, ako da kažu meče, znaš. Normalno, jer je superstar. Da. On ti je kod Diaz, on može izgubiti 100 mečeva. Sad je Badr Hari, on je bio na 10. mjestu u Gloriju. Dobro. On je ispao s rang liste, ja sam ušao na njega. Opa! Reci to, kao, izbacio sam Badr Hari. To sam htio pričam, ti imaš Glory, to je najjača, jel? Pa brate, kickbox. Ko je NBA u košarci, dakle. Znači nemaš dalje. Da. Ti već 2 meča, 2 pobjede. Da, sad imam sljedeću subotu meč. I sad da najavimo, taman, sljedeće dakle, subote meč. Imam sljedeću subotu meč, radim sa Marokancem. Brate, to mi je ulaz na turnir 8 boraca, ne znam je ti Plaza pričao o tome. Tako je. To će bude pakao. Neka je dobra nagrada. Pola miliona. Opala. Da. Mogli su dići na milion. Pa da. Pola milki. Ozbiljno, i tu najgleda. Nema poreza i ništa, tako? Gdje se bijete? U Amsterdamu. To je Rotterdam. Nema tu porez i to. Mislim, inače, mislim, to je ono, holandska priča obično, ali sada će napraviti Pariz ili nešto tako veće, možda i to bude. Znači, ova pobjeda bi ti bila karta za to. Tako je. To pobjeda će biti karta za tako to. Tako je! A, brate, šta će onda biti, kako će teći pripreme i kada će to biti, nemam pojma, ali to je ono, bazen sa ikonom, brate. Da. To je sam, nema dalje. Je li to brate. Više meča za noć ili? To je turnir 8 boraca do 3 meča za večer. Ali to nije priča kao što smo pričali. A ti si to prošao već? Jesam, ali na početku sa kakvim borcima u Pragu. A sad, brate, imaš Plazibata, Burazera, imaš ovog, brate, Kukija, imaš, ne znam da će Riko da radi na tom turniru, imaš Azerbejdžanca, imaš Ukoa, imaš jednog Francuza, brate, preozbiljni su. Prevod u teški mečevi. Brate, to je krem, ali, to je krem jes, sporta, jes, nemaš dalje. Jes, ali vidi. Prošao si već. Yes. Ne znam, vidi, bolje ćeš proći ti nego taj uko što to nije prošao. Yes, lupa sam. Šta sam htio ti kažem, brate, meni je nevjerojatno sazrevanje kroz profi mečeve. Ja ne znam kako si ti to osjetio, pošto sam ja radio amatersku priču. Ja nisam imao karijeru amatersku. Ja sam imao amatersku, znaš i ti uradiš 3, 4, 5 mečeva za 4-5 dana, ali pouka i svega toga je manje više nikakva. Ne znam kako ti kao, okej, skupljaš ti neko iskustvo, daj ti to samopouzdanje, ali jedan profi meč mi je bukvalno pa, kao 15 amaterskih. E, to mi je tako točno različno. Si rekao. Jer ja se tu sa Savom stalno svađam. Ne znam, brate, što on forsira amatersku priču. Savo forsira amatersku priču, ja kapiram. Ja kapiram, vi imate klince, treba da ih radite, treba skupi iskustvo. Ali meni klinac koji ima 40 amaterskih mečeva, koji se bije
5 godina amaterski. Ostaje amater. Ne samo da ostaje amater, istrošan mi dođe u profi, ono, polupan. Jer mi isto vidim, znamo i mi da jako sparingujemo. Mm-hmm. I brate, vi ispovrijeđuju se, ispolupaju se i izgube nekako želju. Pričao sam sa Johnnyjem dosta o tome. On, ja imam oko 50 amaterskih mečeva. 50? Da, da. Sad, to je, brate, ništa, ali... ali koliko inače kickboksa imaju, imaju, tako, tako je, da. Pričao sam sa Johnnyjem o tome i on misli, njegovo ovaj mišljenje je da ako si dugo u amaterizmu, da, brate, ostaješ amater. Eto, viš. Pogotovo, ne znam kako je bodovanje u MMA-u. Kako se, kako se ovaj, odvija, to je, kako sudije boduju ovaj... Zavisi gdje se boriš. Da, ali, ali u kickboksu je drastična razlika između borenja u profi meču i u amaterskom. Da, da. Jer se poentira mnogo, manje se jure nokauti, sve je usmereno tako da ima što manje nokauta. Radite vi s kacigama amaterski. Da, da. I ovdje su, ovdje više nema kaciga, ali imaju nezadebljane rukavice. Koje stoje ovako, verovatno, ne možeš zatvoriš pesicu. Da. Da, da, ali su iskreno mekane, baš, mi sparingujemo s njima. Baš su mekane, imaju normalno štitnike za noge, ono, tako da manje više bezopasno je. Da. Nema nekih sad težih povreda. Ali to... Iš, i meni se to isto sviđa, ono, i jem ostaješ amater, jem, brate, istrošiš mi se nekako. Ne, ono. Mislim, zavisi kako ti je karijera i kako si radio i kakve povrede imaš. Ljudi misle, znaš, da je to kao neka light varijanta, no. Sačuma si, brate, polupraš se ti tamo lepo. Kako ne, brate, evo ti samo sparinzi. U stvari, to je najveći problem. Mi smo malo ga vojči, taj vas zazebam, tako ono, jebi ga, nije mogo da radi profi, nije mu ni savo dao će da se radi. Koliko godina? Vojče ti već 22, ali ima jedno 40 mečeva, 30-40 mečeva. Neko iskustvo. Evo, ogromno iskustvo. Ali recimo, Vojče svaki sparing radi sa mnom, radi, znaš. I Vojče već zajebava, lupa sam je, on mi je bio glavni sparing partner za Kroatu. Jebi ga, ja ono uzmem neka pa zakijam, znaš. Pa dobro, jebi ga. I ono, Vojče kaže, brate, svaki subot samo jaki sparing, znaš, kad će neki meč. Ono, polupat će se. Ali ja kapiram i tu Savu priču jer dobiju masu iskustva. Recimo, idu sad na ta svjetska prvenstva, bore se s Čečenima, s Dagestancima. Ja čuo sam iskustvo? Da to lujilo, da. I brate, krljaju se. Ovaj mali veki nam je bio... Htio sam te pitam, brate, malo pre smo krenuli i pričamo. Ko bi te sad radio da radiš meč? Pa, već dogovaramo to, ovaj Pejić. On je, šta? On je iz Kroatine ekipe. Hrvat isto. Isto Hrvat, isto ima priču ko Kroata. Isto priču. Voli da kači traktore, ti ćeš kapirat. A neko odavde naš? De, od naših? Fuj jebe, mater. Da, brate, neka medijska ličnost. A to pitaš za freak fight? Da, da. Može kogod oći. Ne, neko da te iritira, brate, dajde. Osim Jeremičke, to sam čuo. Ne, ja i ona, slušaj, ja i ona smo se pomirili. Dobro, jasne, ja i ona smo se pomirili. Ja sam njoj rekao, sad bio zaljubljen u nju godinama. Dobro. Ona je rekla, znala sam, ali sram te bilo ima ženu i djecu. Što ću imati jače od mene? Ona i pomirili smo se. I nadamo se da će na Jona doći u goste uskoro. Ako uspije, brate, to će bude. A će, to bi bilo ludnice. Debeli mi se svidio mnogo, brate. Jesi, Sremac je kralj. On je ozbiljan kralj, brate. Yes. I ono što snima, ono s hranom. Nije, mak ida, brate. Njega pratim, gledao sam ga malo i sa psima, njegov pristup. Odgoju pasa i dresura je stvarno ono... Voliš drugo... pse? Volim. Imaš psa? Imam psa, da. Imam mešanku neku koja nemam pojma šta je, ima nekog Stafforda u sebi. Mislim, to jest nekog pita i verovatno je baba neki ono... Ma nema pojma, mislim, ali je mnogo lud pas, mnogo energičan i ovaj, i mnogo je, baš je maza. I Savo isto, da. Savo isto, Kjerova ima, sam, brate. Ma volim sve životinje. Zaluđene Kjerova. Imao sam macu, brate, do pre dve nedelje jugine, pošto imala tri meseca i pokupi neku bolest od starih ovih mačaka, znaš, nije imunitet. Da. I ono, znaš, ali volim životinje. A ja, vidiš, nisam imao nikad kontakt sa životinjama, ko mali i vratno mi je to ono... Brate, ja mislim da je to način odrastanja. Znaš, ja kad sam odrastao, odrastao sam sa životinjama, moja majka je ono, znaš, vidiš, ne znam, kucu, macu, je pomazi, vidi kako je lepo, vidi kako je umiljata, vidi šapica, vidi, znaš, kad te neko usmeri... Pa ti kući donesu mačku, onda ti se, onda se razvija ta neka empatija, znaš, a ako nisi imao kontakta sa životinjama, ali znaš kako bi zaboravio. Ja stalno pričam, imam drugara, u Užicu, ćale mu je bivši bokser, ima tipa 250 mečeva. Da, ono, stara škola je, znaš, to samo na sakje. Da, i naravno nije normalan čovjek, znaš, ozbiljne posljedice ima. I majka njegova donese pudlicu kući, Žaklina je da ime. I zaljubi se. Htio da izbaci i ženu i psa, ovaj, na glavačke, posle dva dana, ono, slika, spava sa njom. Eto, vidiš, bro. Svako bi se zaljubio. Meni je to i Savo. Ček, ti imaš dvoje djece, tako? Ja dvoje djece, pa meni isto žena, aj, kad će mu uzeti nekog jera, ne, rekao, ti ćeš imati najveći problem, to će ti biti kod treće dijete. Ona će imati najveće, jer tebe će vjerojatno voljeti u početku, ali mislim da će zavoljeti. Pa kad kreneš zavoljeti u salu, morat ću zbog djece im uzeti nešto. Super je, brate, za znaš,
Za njihovo još mene ti stalno kontaktiraju na Instagram, brate, ćeš ti poklonimo ovo, ono, naš, mogo bi sutra nešto da... Ali uzmi psa u odnosu na svoje obaveze. Znači, psa sa takvim i takvim karakterom, nemoj da uzmeš nešto, znaš, znači, neki što ne možeš da ispratiš. Neki bulldog od 100 kila, pa... da spava da, i prdu. Traži nešto što je lenja, da. E, znaš, neki sam ti ja s obaveza. Ovo mi je glavna obaveza. Spavam, jedem i treniram, da. Jebem toliko treba, ja se pobijem nekad. Morate ispunit ćete, vidi, verim. Gdje će on? Probat ću, sigurno. Sigurno. Ja sam htio da uzmem feretke skoro, znaš šta je to? Ne. To ti je kao lasica malo s dugačkim repom. Majke. Brate, to je ludilo, znači treba pogledaš, to je nevrano. I koliki im je životni vijek? Koliko pa nešto 7-8 godina, to mi je sranja, znaš. Ne, to ono zaljubiš se, povežiš se i on ugine. Pa i pas, znaš, to ti je od 10-12, pa bude i pasa i po 20, ali to je redkost. Vežeš se, ali jebi ga, to je sve... Og, imaš psa? Kojega? Mirko. Koje rase? Ha, Mirko! On će da živi dosta, brate. Pa da, to je to. 15 godina? Brate, mešanci žive najduže. Znaš, ti uzmeš nekog rasnog psa, to se zna, brate. 10, 12, 13, 9. Znaš, ovi mešanci su najotporniji. I na sve bolesti žive najduže. Nije da, brate, kao gine, to je grelta. To se pravi, brate, sprovod, ono, bit će kući, ono, haos. Svi tugu, ma užas, bit. Ali uzmi nešto. Kaže, ko je pričao, onaj Srđan, stand-up komičar naš. Dobro. Kaže, kažu kako je dobro uzeti psa, da se deca nauče, znaš, da je život tako prolazan je. I da pas mora u jednog dana dugine, da će baka i deka jednog dana, znaš, kaže, ćale, mi se nešto razboleo, pa daj da ubrzamo malo kjera, da deca nauče. Mi smo ti, brate, imali hrčka. Vidi, kad kako je rik... Kako se brate, ne mogu se šetiti, nešto je kratko živio, par mjeseci. Da, hrčak živi. I kad je riknuo, a mala ga nije više pomenula. Ozbiljno. Samo je džere koja ljubavina, on otišao je u nebo, koja je obrnula je glavu. Rekao šta je ovo, brate? Hrčak kratko živi. Kratko nešto i brate, ono njega srčka zvizne, ako se prepare nešto, bit će sam ja tamo po kući haoščinio. Ja sam, brate, imao sam hrčka i usisavao sam oko kaveza i, brate, ali ne znam šta dobije neki napad u srce. Prepane se. Krene u krug oko, izvrne se i ukoči se. I tako 5 minuta ga mazim, vrati se, sutra opet pa isto pričam. Neki možda li udari. Da, nešto, da. Šizofrenija neka, brate. A kad si rekao stand-up komedija, ali gledaš na to, gledaš to? Brate, idem, odem ponekad u Benakibu. He, bio sam ti preksinoć. A ko je bio? Prvi put, moj prijatelj iz Crne Gore, Andrija Dabanović. Nisam gledao. E, je bio. On me pozvao, ja nikad na to nisam bio, rekao, tebe ću ispoštovat, sviđa mi slik, ja otišao. Znaš li, kako smo se smijali? Brate, ja prvi put kad sam bio. Brate, pišan! Ja sam pao sa stolice. Znači, ono nije normalno. Pogotovo, znaš, mislim, ljudi odu sa gardom nekim, kao šta, brate, opusti se, idi u živa, jebote, i stvarno bude dobro. I još je on bacao fore za mene, mene je sprzao nešto, znaš li, kako sam se smio. I rekao je odlična stvar. Kaže, velik si onako koliko možeš primit šale na svoj račun. Apsolutno. I to mi se sviđa. Juče ja kod frizera šišam se, rekao sam da ću pomenuti ovo. I pričamo nešto, ja kao Vaso, i oni kao, Vaso, evo jedan frizer. Cava! Da, i kao, kaže, ovo jedan frizer, bilo su njih dvojica, kaže, ma brate, meni je sve isto, da li je Jokić, da li je Vaso, da li si ti, ja kažem, tako i treba samo, ono, da je normalan čovjek. Kaže, brate, na šta ti najbitniji kod čovjeka? Šta? Samo da nije cigan. Ja rekao, brate. Rekao, ovo ću sutra. A vidi, prosto rečeno da se ne uredi. Nema svaki svijet. A brate, vidi, sve je rekao čovjek. Yes. Bukvalno. Kad smo kod cigana, bio sam utakmicu jučer. Si gledao? A? Pratiš futbol? Ništa, nula. Otišao sam, brate, bio sam na 3 utakmice futbolske uživo. Ne radite. Ali vidi ovo, a ću početi da idem. Jer sam, dobio sam karte za utakmicu Liverpool Zvezda. Dobro. Jesi bio tu? Jesam. Kad je bilo 2-0, kad je Pavkov dao 2 gola. Da, 3-2. Brate, ko je ludilo je. Ne znam koliko je bilo, 50-60 hiljada ljudi. Ja odlazim na 3. utakmicu. 50 hiljada možemo rekao. Pa ne, ali nije, brate, nisu sedeli ljudi. Bilo je po tribinama, po gore, po zidovima. Bio sam tjavač. Ja sam, od malena sam učen da navijam za Partizan. Mislim, meni je ono svejedno, trenirao sam u Zvezdi 6 godina. Ali, brate, ja sam počeo navijam sa njima. I dobro je malo izoštrenje karaktera i malo da se ostaje ta energija. Mislim, veliki koncerti, velike utakmice, ove košarkaške utakmice isto u Pioniru i to. Mislim da je to ludilo i počet ću da ide. Bar zbog te energije, brate. Mene ti još veće ludilo bilo, bio sam na svjetskom. Dobro. Hvala Meridijanu na tome. Gledao sam, brate, Srbija, Brazil. Dobro. 80 i nešto iljada. Brate, ludilo.
Al kako smo primili go, naši kreću... Ugasili se kao našima da jebu majku. Znaš, to mi je malo bilo, brate, jebote, Brazil, jeste, ali, pa nije jeste, to jeste, zemljati. Ali Svjetsko je opet, nemaš toliko naših navijača, tako? Ne. A zamisli na zvezdini utakmici 50.000 zvezdaša. Daj, brate, nemoj zezati. Znači. Ovo juče na Manchester City je bilo dobro, ali nisam šedao na sjever, bio sam na zapad. Ne mogu, brate, moram šest, brate, ne mogu stajati, kuneti se. A da si otišao na sjever, brate, stajao. Morao bi da stojim, tako? Ali kod vas je, ček, ja znam, staro, Johnny, zvezdaš, jo? Ozbiljan, brate, ali koliko znam, on ide samo na gostovanja. Ali ovo je ozbiljan zvezdar, zadar. E, to. Pa, ko zna li bio sinoć u utakmicu, 100%? Pa ne znam, kaže, on je meni nešto prokomentari sve jedno da ide samo na gostovanja, znaš. A, pa dobro. Da. A i ovo je malo jebiga Manchester City, ovo, malo je nerealno, mada su došli sad sastavom, onako. A šta je bilo i nerealno Liverpool, jebote. Jes. Pa se desilo, bro. Što bi s onim Pavkom, on je otišao na kraju džiju u Arabiju. Brate, ne pratim i ne volim fudbalere, brate, da me ne shvatim. Majke ti! A brate, mislim, okej, okay, svaki sport ima svoju publiku. I da više ljudi prati kickboks i ja bi zarađivo yes, više. I to yes. je, je okej. Okay. Brate... Jes. Znaš, ali ja sam se iznenadio, vjerujem. Verujem da ima kvalitetnih momaka. Kad sam to zlog i ja vanješa. Brate, znam da ima kvalitetnih momaka. Znaš, ja sam par puta sam bio nekoj fizik... E, mogu da moram da spomenem... Koga god hoćeš, brate moj. Prvo Meridian. I oni su meni sponzori, da im se zahvalim. Živjeli 100 godina, alo! Hvala puno, stvarno, ovaj, pomažu mnogo, pomažu i sportiste, i evo tvoj podcast, to nema šta. I hoću se zahvalim Namaste studiju, oni mi pomažu pri oporavku non-stop. Također, Complementary Recovery, isto odličan studio za oporavak. I stvarno nemam problema od kad sarađujem sa njima. E, imaš li ti problema s povredama, inače? Mnogo. Mnogo, vidim, nemam ništa, nisam imao lomove. Srećom, nisam imao neke veće povrede, ali neke hronične, znači ako zaspijem se sa savijenom rukom, drugom rukom okušam, znači ne mogu da ustanem iz kreveta nekad kako treba, ljudi to ne mogu da shvate. Umivam se iz iskoraka, znači on iskorači mi, znači vrate, to ti je, dok se ne razdrmaš prvih par minuta, to. Da, ali onda mora prevencija, mobilnost i sve te one smaračke vežbe, znaš. Ženske. Ođe, ja to. A mora, brate. Mora, vjerujem da mora. Pogotovo ako mi treniramo. Ja mislim, sad ovaj, reci ako nije tako da je kickboks daleko najtvrđi, brate, od boredačkih sportova. Ja sam sad prije nekoliko odradio kickboks, pravi kickboks trening sa Andrijom Stankovićem. Da. Vidi, opale su mi noge. Brate, mnogo je... Jes, ne baš to. Znaš što, ti u boksu mnogo kretnje, yes. Nadmudrivanje, izlasti, ok, ide sve u glavu, velika je šteta. Najopasnije je meni boks. Najopasnije, trpi se, ovaj, ozbiljna šteta, a... MMA, malo grappling, malo... Meni je rvanje najtrže, ubjedljivo. Jedino bi to ispred rvanje, ispred kickboksa. Ne, pričam, ti pričaš sad o kardio, mučenju, otkazivanju tela, to nešto drugo. Ja tebi pričam o fizičkim posljedicama. Yes. Brate, mi stanemo majmuna jednog ispred drugog. Brate, i udaraj se što jače. Da. I ko jače udari, taj je bolji. Pogled, plaći, potpuno se znaš. Brate, mislim, znaš ono. Potpuno. I pri toj sili, pri tom bolu, ti treba da imaš neku taktiku, da nešto analiziraš, da nešto odradiš, da ispoštuješ neku taktiku, znači, da čuješ trenera, to je... Ali ja, meni je to ful, ja volim tu holandsku školu, to primi, vrati, meni je to. Mnogo mi, i to me nervira, mnogo, brate, moram da ja kalkulišem, razmišljam, pa hoću li se umoriti, pa gdje ću se uštekat, pa što, pa paci, pa digni. Brate, ođe, primi, vrati. Nije, i ovde, brate, se mnogo taktizira, ali, znači, sila, lomi, no. I onda prodaj fintu. Tako je. Znači, možeš da ga navikneš nešto, možeš da napraviš štetu da bi ti nešto prošlo. I onda surprise. Tako je. Koji ti omiljeni... Udarac, šta? E, neki imaš neki svoj trademark. Pa, brate, imam taj levi... Kao Joker što ima question mark. Da. Ja imam overhand. Znaš šta je ludilo, brate, što mogu da radim sve. Eto, ali sad, no, ne, da ne budem lažno skroman, mogu da skočim, mogu da se okrenem, mogu šta god. Koliko imaš kila? Sad 113, pipo 114, imam meč sledeći vikend, malo sam smršao. Ali koliko generalno... inače se krećeš? Pa, brate, meni svaki godin ovdje jedno 3-4 kg kilaža gore. Znaš, kažem ti, sad sam napunio 28, ja ću verovatno u 30-oj biti na 22-3, ne znam. Da, 122-3 kile. Uf, to je sad, pravi teška što da, ovaj, sad sam baš. sad sam imao nekih 116-117 i sad se ono malo katovao za meč, prosto radi, ja jedem isto, ali radiš jake treninge, kilaža, samo spadno, teško je zadržati tu kilažu. A koliko je to dobro, brate, kad ti pomisliš da završiš trening, ono, razvališ se i jedeš šta hoćeš. A ne jedem šta hoću. Mislim... Vodim računa, ali jedem koliko hoću. Tako. Znaš, to je dobro. I, brate, hvala Bogu što ne moram da... Nošu pojez dosta. Gdje je ova pizza u pizzu? Brate, nemoj da pričaš o klopiću, što ćeš znati.
A da, brate, ubi me čovjek. Ovaj, jedem često, imam po 6 obroka dnevno. Dobro. Ali, mislim, ono, dobri su obroci, a nije ono kao da sednem i da pojedem ne znam koliko. Imam i te momente, naravno, ali jedem učestalije, a manje možda. To je to. Ali sam se možda doći kod mene, brate, imam roštilj ozbilja na terasi. Ajde. A ja rekao imaš roštilj u restoranu, ti se klavio. Ma ne, da, slušaj bre, imam ovaj ozbiljan roštilj na terasi, da sam onaj američki fazan to, s mikrofon, da. A vidio sam kad će se storije. I brate, toliko sam se naložio da pravim bifteke. I non stop spremam, i što god spremam. Dvoj po semeča neće. Obavezno, brate. Obavezno. Ja jedem sve. I ovaj, slušaj, idem u Moravu non stop i kod ovog bre, u Jakova, kako se zove, Jokić. Dobro. Mesara. Imaju opasno meso. I uzimam običan dry age, uzimam T-bone, uzimam ribeye. Brate. To je, brate, ono. Elite. Znači, vidi, jedeš. Ja ne znam, nikada ukusnije meso nisam probao, a to sam, nisam spremao do sad sam, na taj način. Kao, pokušao sam ja da mariniram bifteke, da to stoji, ali ne može to da bude to. Kad ti uzmeš već pol... A dosta ljudi se navuču na to kad krene s tim stvarima. Ja sam navukao sad. Eto, viš. Znači, samo kuvam, samo pravim, znači, komšije prolaze, kao ko, opet spremaš. Ono, dimi se sve. Neka to je, brate, top. Baš mi je to mi to priča. I to mi je ono opuštanje, znači imam veliko lepo dvorište, to je terasa zgrade, ima nekih 60 kvadrata, imam tu neko drveće, pa sam razapeo hamok, ležem tu non-stop. I roštilj, i brate, non-stop spremno. To mi je moj mir, brate. Bomba. Sad baš smo bili, ja je plazo, neko noć na večeru, i kada je plazo ovome konobaro. Da mi je 4 porcije. 3 porcije rebaraca sa... I ovaj gleda, kaže, ti poručaš kaj za sve? On kaže, ne, kao za mene. Ma htje je toliko. I ovaj mu iznio, brate, baš je bilo jebote, ono, bam! Ovaj ti je to otreso, ostale su kosti samo, ja gledam, rekao, a da, on jede mnogo, znaš. Ali izgleda da je, rekao mi da jede jednom na dan. Da. I da se, ali to je najjače, kažu, da je najbolje kao. Zašto? Nemam pojma, neko kaže da je više obroka bolje, neko kaže kao, šeti se prije par hiljada godina, ljudi su ono jeli, brate, pa posle predavljaju. Ali vidi, to menja i u non stop. Yes. Daj, sad kako se zove to, ono kao kad gladuješ po 8 sati? Fasting onaj. Da, to. Fasting, pa kao super je, dešava se to i to u ćeliji, znaš, da. Koristi se masti, hormon rasta se više luje. Brate, mani me, znaš, ono, pusti me da jedem. A i sve, ja mislim, zavisi kako kome odgovara. Apsolutno, ali treba i poznavati svoje telo. Ja, brate, ja imam stvari koje jedem i znam da mi se bavaju stomak, ja ih jedem i dalje. Brate, žabe, ja. Volim, brate, ne mogu. Znači. Ja hoću da jedem što više dnevno. Samo naš kad ne jedem pre treninga. Kako si lažno? Sad sam ti na 85-6, ali ja sad radim super lako, 7-5. Pa dok, to ti ne radim ranica. Više, 7-0-6-6. A to ti je lagano, da skineš? Ništa nije lagano. A šta ne jedeš pre treninga? Ne jedem pre treninga, to mi se dešava, pogotovo pred sparing i to imam cilu. A ujutru kad ustaneš, kad treniraš? Nadižem ti se ujutru, 12-1. 12-1 ti je ono. Ja, brate, čim otvorim oči, prvo, znači... Kad se digneš? 8-9? Pa, brate, 7-8, zavisi. Uj, evo, da, ti svakratiče. Zašto me David me ono upregne, moram da dođem na trening rano. Imam trening s njim ili u pola 9, sad mi se prilagodio malo oko meča, pa su malo kasnije, znaš. Dobro. Kao, naspavaj se, odmori se zbog imuniteta. I ti ćeš da se boriš kasno uveče, jel? Jeste, ali ja radim kickboks meč, treninge uveče. U 8 svako veče, znaš, tako da mi je svejedno. Ali jutarnji trening radim sa Davidom Radulovićem. Znam, što će trenirati. Tako je, da. I ovaj, uglavnom me ono tera da ustanem ranije, moram da dođem na vidikovac kod njega ili u Teget. I brate, čim... Kada igraš? Pa brate, ne ležem pre jedan. A da, klasično. Znaš, ali moram popodne jedno 45 minuta, sad moram. Znači, ne mogu da ne spavam popodne. Ja noću tu do nekih 6 sati. I onda popodne jedno 45 minuta, sat vremena, jebi ga, 2 treninga dnevno, ne vredi, ne možeš, znaš. E, zamisli sad, 2 treninga dnevno i na sve to imaš da skineš, moraš da skineš 15 kila za vagaj. E, znaš koji je to seks? I onda, tu sam isto gubio volju mnogo, brate, za životom. Jer ja znam, ako ne prođem vagu, borbe nema, znaš. I onda, brate, borba s vagom i kad je prođem, ja sam u glavi, boli me kurac sad za meč. I tu sam, brate, isto bio sebi, ali pa ja sam kriv za sve. Što skočim, brate, posle meča 20 kila. Brate, znaš šta ja uradim čim završim meč? A isto što i ti. Isto što i si jebote. A znaš šta, uvek sam... A znaš šta je fora? Znaš šta, kao pokušam da mi to bude stil života, da jedem zdravo i da pratim to sve vreme. I u fazonu sam, kada završim meč, nastavit ću isto. Ma važi. Ma važi. Vazda ista priča, ime niste. Ali ja i kad jedem to slatko posle meča i te pice i te palačinke, brate, ni ne uživam toliko. Kako ne, brate? Meni svaki put. Brate, krize me savest, nije mi do...
Dekad, pa evo, sad ćemo jesti pizzu, ajde, pa će mi biti krivo, brate. A sad kad smo pričali ovo za jutar, zove mene Ogi da snijamo za Meridijan penale. I kaže Ogi, može brate, 10:11, a ja samo, a ne može, brate. Ako zove brate poslije, ja nema šanse da ću, ne mogu da ustanem jebote. Nema, tako sam se napravio zadnjih 200 godina i... Dobro, brate, sad ti govora, znaš, opet kažem, treba poznavati svoje telo. Ja ga nekad ni ne slušam jer ždere mi i nešto što mi smeta. Jer mi je ukusno, ovaj, opet kažem neku zdravu varijantu, ali vidim da me nadima i opet jedem isto tako neke stvari. Mislim, ne možeš, nekad možeš da ispoštuješ i druge, treba da ispoštujem i Davida i da dođe mi njegovo vreme, treba da ispoštujem i Johnija i sparing partnere i znaš... Ja da sam normalan imao bi taki odnos sa svojim trenerom Krletom, ali aj Krle... A dobro, ni Krle nije normalan. Krle nešto kaže, ja mu kažem puši ga, doći u dva, razumiješ? Dobro, on kaže, ko te jebe, doći da pi, ako ćeš, ili znaš šta čini. Krle mi nije tu, napiše mi trening. Ti uradiš sam. Sad ja ga slikam. Dobro. I onda mu snimim, Krle, evo ti tvoj trening, ja sam obišao sunđer. Majku ti jebe, što ja tebi šta piše. Ja, brate, slikao sam. A dobro uradiš ga, da. Uradim. Slušam ja, ne volim ja da se pravim pametan, znaš? To je, da. I recimo ono što sam za Sava pričao, se ja i Sava vas da sprdamo za amaterske borce i to, ja dam svoje mišljenje, ali ja se ne miješam. Ja samo kažem, ja trener nisam. Ne bi radio to. Vi rokajte, a? Ne bi radio. Iskreno, sad ovako, u ovakvom finansijskom stanju ne bi. Onaj, ne znam. Ne zbog toga, brate, ja radim, ono, ja sam difovac i odavno sam počeo držim treninge, sad sam sad sam otkazao sve zbog meča, da se fokusiram na meč maksimalno. Tako je. Ali, brate, ja da imam milione da zarađujem kod ti futbaleri, ne znam nijako, ja bi, brate, držao trening. Yes. Ispunjava me da prenosim znanje, znaš, i hvala Bogu, nije mi to jedan izvor financija i mogu da biram kome držim trening. Ekstra. Znaš, neću održim svakom. Tako je, normalno. Neko vidim, ne mogu, brate, crpiš mi energiju, loš si lik i to je to. Tako. Kad vidim da je neko cool, da se družimo, da je lepo, onda držim. Ja smatram da sad nisam ni potkovan da budem trener, iskreno. Dobro, da. Ja pomažem najviše momcima na sparinge i kad imam na ugao i tog iskustva mojim, znaš, jebi ga ono, toliko mečeva, toliko tuča svuda po svijetu, a sad ja nekoga treniram. Da, postaviš cijel ciklus i to, ali dobro, kao neki pomoćni trener u Savu. Definitivno. Pomažem im dosta kom skidanja kila, vidiš što god ih zanima, ja, Ilke smo im tu. Tu si naučio mogu pratiti. Tata Mate što s toga tiče, može pričati ko što će, ja sam skidao 66, brale, znaš koja je to kilaža. Do duše, tad je bilo nepravilno skidanje, ali sam skinuo. S 8.5 sam krećio na 6.6. Jezivo, brate, razumiješ tako da ono. Mogu im pomoći, tako, a sad ja da budem nekome trenač. Amaterima ti ja držim ponedeljkom, ja im držim grupu. Kickbox. Grupu? Na šta im radim? Ako stavim ih u kolonu, kažem. Ako neko misli ođe da će da zaradi neke pare. Udraš, brate. Odmah ide kući, na šta im radim? On je umiru osmiha. Jesi napadaš? Ne. Brate, David, kad drži jutarnje treninge, često mu zakasne klinci i budu tih par. Neka. I budu onako prave se pametni, kaže, Nikola, aj stavi rukavicu. I dođi. I ja stavim samo levu, on stane iza lika, stavim mu dva fokusera na jetru i ja preko... Znaš ko ti je takav kad drži, sad je Savo je bio na svjetskom... Ali vidi, svi ga vole i svi ga poštuju, znači napravimo to kao šale... Tako je, ma normalno, gdje napravi da ti neko, brate, neće ti ljudi doći, ono vide si debil. Ne, naravno, ne možeš poređivati nekog... To, znaš kaj sa sparingoš sa mnom, ono, brate, daj, rekreativci, brate, to su... To nisu ni amateri, to je rekreativna grupa, jasno. Znam, jasno. Ilke ti je, recimo, tu zajeban. Ilke je držao sad umjesto Sava, a Sava bio svečko. Dobro, on je mnogo disciplinovan, on je lik s drugačijim karakterom, znaš. Totalno. I naš kako prvaci, recimo, držao nam je treninge tih 7 dana, Sava je bio na svjetsko sa reprezentacijom Srbije, reselektor. Ilke je rekao, ko zakasni minut... Nazad. Ma ne zanio. Vasu, nema, brate, nema ulaska. Ali ja, meni je bolest da niđe neka s tim nikad. To mi je boleština. To mi je majka u štanca, ali u glavu vjerovacu. Batinama vjerovacu. Kaže Ilke, pa jebote, ja, Vaso, nema pojma, tu 10 profi boraca i ti, mali papan, dođeš, tu imaš dva materska, kao kasniš. Nema, brate, treninga. Vidim. I ima smisla. Naravno, ali ovaj Beograd je ludilo, stvarno, znaš, i ja sam do pre par godina putao autobusom i muka mi od autobusa, znači, ono,
da ne shvati neko pogrešno, ali stvarno mi se popeo ovde, brate, stavljao sam na papir, bukvalno po 4,5 sata sam provodio dnevno prevozu. Jedan jutarnji trening, večernji trening, vamo tamo, idi na Zvezdu, bio sam u studentskom domu na Košutnjaku, vraćaj se tamo, idi, trenirao sam u Luci Beograd, brate, kondiciju, sna, brate, to je ludilo. I ti upadneš u špic. I odgužuje svega. Znaš, i hoću kažem da u Beogradu mislim da treba malo da imaš lufta, da malo... To dilke ta nema. Znaš te ili ti kaže, kreni, brate, ranije. Ima smisla. Sve kapiramo, zamisli mene, studiram, radim i treniram. I brate, vozim se busom. I brate, ne dođe bus. Ili mi stane... Vidimo se, stane, sad ćeš. Okej, okay. Ili stane mi na ne znam, ono, sred gazele, pokvario se. Sad možda sviraš. Nemam pare za taksi, ne možda stigneš na trening. Da. Zovem trenera, napiši mi nešto, odradit ću kasnije. Odradit ću kasnije. Ko meni kažem, da. A ja obrčem. Bitno, ja, brate, nisam isto zahtevan za trening, znaš, David meni napiše trening, možeš da odi gde hoće, brate. Meni kako si napisao, ja ću tako raditi, još ću dodati ono dva ponavljanja. To. Baš sam radnik, znaš. A ja ti nisam baš, iskreno. Pa, brate, imaš i godine i staža. E, to, ima i toga, ali vas da sam nešto krao, jedna razmišljam, vas da sam sebi kradem. On Igor kaže, 5-1, 5-2, radim 3-3. Ima David neke ludačke, brate, piramide. Krenu od 2 do 16 ili 18, to ti je od 8 do 9, nekada 10 vežbi. Tipa 2 nabače potisak sa, ne znam, 60-70 kg uradim. 4 burpija, 6 zgibova, 8 sklekova, 10 nekih skokova, 12 gira i tako se penje, sve teže od težeg. I brate, nekad ubaci klince sa mnom džudiste kao da pokušaju da me prate. Ja kad vidim da kradu oni, brate. Ja odlepim, brate. Sami se. Ali ja hoću ih ubijem, brate. Znaš, ja se ono trudim, cimam i on kao mali debil mene prati. I kradi. I kao tu je, znaš, radi isto ko ja. Šta bre radiš ko ja, brate, si lud, uradi svako, mislim, kapiram i to. To, a to ti je i prirodno. Da. Nama je prirodno da tražimo lakši izlaz. Nama je prirodno da nešto čapimo, tako? Brate, okej, ali koji progres praviš onda, kakav napredak, znaš, ja sam sad došao na neki nivo gde moram da motivišem interan sebe sve vreme. Brate, ja kažem, daj mi neko ko je kondicijski spremniji od mene, ko je lakši, da ja njega jurim. Ali ja ću ispoštovati svako ponavljanje. Brate, sjebao sam sebe tako, ako ne uradim tako. Katastrof, ja te kapiram potpuno. Ali ja ti iskreno kažem, kažem, i takav sam tip. I naš ono, to me ovaj drug mi kaže, kao druže, kao Miki, moraš biti gladan, brate. Znaš, ja mu kažem, brate, možda više nisam gladan, brate. Možda ja sad kad sustane iđe jedan kilo pršuta i sira, mene nisam gladan, brate, znaš. Sve to normalno, ali opet treba naći, ti kažeš, neku motivaciju, ja je nađem tako, ako zakažem meč, neki koga ne volim. Brate, jeste, vidi, ja sam sad došao, ja se nekako brzo adaptiram na stvari. Probao sam nešto, radio jednom, dva puta, ja sam u fazonu, ajmo dalje. Vidimo se. A, brate, sad sam došao na nivo gde ne mogu da kažem, probao sam, ajmo dalje. I bude mi milion puta, rekao, što ja ovo radim, brate, daj da prestane. Veruj mi, brate, ono, muka mi od treninga, ustajem, kažem, ti pod bolovima, ne mogu da se umijem kako treba, ne mogu da trenir kako treba, uzmeš brufen ili nešto, uzmeš reaktor i aj na trening, brate. Da. Ti tako radiš trening. I bude mi milion puta u glavi, zašto? I onda, znaš, postane samo stvari drugačije, to ti je posao, zaradit ćeš. Tako i, brate, time se sad baviš, to je to. Izvuci maksimum iz toga. Imaš i onu šizofreniju ko mi svi, bukvalno 98%, ono, pred meč. Brate, koji će mi ovo kurac, brate? Pred meč, pred 10 dana pred meč razmišljam da isfoliram povred. Tako da, je, da tako. Tenzije, brate, šta će meni, još imam 35 godina, sad tu s Kroatom napušavam, ono, imam djecu, znaš, ono, sve te stvari, brate, ti buše glavu. Ja sam rekao milijun puta, brate, voleo bih, ne smatram sebe nešto pametnim, ali bih voleo da sam gluplji. Da, brate, budem u fazonu, brate, znači, ja viđao sam takve ljude. Kako ne, takvi su prolazili, brate. Ali prođu do nekog nivoa i onda, brate, popušaju i padnu na dupe. Ne možeš, brate, s takvom glavom da budeš, znaš, da ideš glavom kroz zid. Ne možeš, brate, pogotovo ne na ovom nivou. Ali kažem, voleo bih jer bi bio rasterećeniji. Jer, brate, nekad previše mozga. Znaš, to je glupo, šta ako, čuti bre i radi trener. Ja ti tih problema nema. To je, ne, čekaj, ti sad ovo druga strana. malo. Zavisi opet s kim se bijem, znaš, nekad sam, brate, ono, glavom kroz i da nekad, neke mečeve sam izgubio, ono, brate, samo, ovo, ajde, brate, samo da me ovaj prbi idem kući odmah, ono. Kunem ti se. Znaš, ko nema motivacije, nula. A je, znaš, to tu igra velika uloga. Ne znam kako je tvoje mišljenje po tome, ali ja sam, recimo, ranije dosta steroide koristio. I, brate, sjebao sam, brate, i hormone, i kilažu, i onda je to dosta uticalo, znaš. Ja, brate, nisam nikad ništa uzeo.
No, kako ti mišljenje ovako generalno? Nisam nikad nisto uzvalo, ali sva su, sve su prilike da ću uzeti. Da. Jer ti... Kontroliš li vas na glu? Dobre, da, nemaš. Moj ti je savjet, nemoj, brate, goni to u pičku. Znam, brate, nego ja ti pričam iskreno, ne lažem te, brate, ušao sam u top 10, svi su na drogirani. Pa da. Svi su na drogirani. I nije pošteno ti... Ti vidiš ljude kojima skače kilaža po 20 kila, spušta, znaš, brate, od čega, kako, šta radiš, daj, nemoj zezati, šta, jeo si pršutu i... To. Znaš, ono, pritom da ne pričam, skočim u kilaža 20 kilograma, kondicija bolje nego što je bilo. Daj, bre, brate, znaš, u čemu, znaš, i ovaj, došao sam u ne, mislim, ne znam, za sad je sve okej, okay, nisam uzimao, nikada ništa, uzimam sve od suplemenata moguće, trudim se da budem tu, ovaj, onako, da sve ispoštujem i vreme i kad, šta pre treninga i šta posle i to, ali, ovaj, i sigurno da mi pomaže u oporavku i za bolje performanse, ali da. Kažem ti, za najviši nivo... Jebi ga, ako su svi... Znaš, ona realno ti na leba i pošuta. Malo su, da, malo su, mislim, ne znam ništa o tome. Znaš, treba dobro da se edukujem i da popričam s ljudima i sa doktorima i sa dobavljačima toga i da čujem razne mišljenja pa da sklopim neku sliku. Ali, ako, brate, isto pričam ti opet o povredama i o hroničnim povredama koje imam, ako ću da smanjim povredu i da sačuvam svoje zdravlje, ne za sutra, nego za 10-15 godina. Brate, jako, sad ne mogu da opružim lakat kad ustanem, šta će bude za 15 godina. Da, bukvalno. Kako ćemo da mi jaučemo? O tome ti pričam, znaš. Ako će to pomoći, on, mislim, sad da me nek shvati neko pogrešno, ali to je, ja mislim, neminovno u nekom momentu. Ili bar nešto što će sanirati, ono, povrede bolje, brže će se oporaviti. Jel, da. Neki dodatak ishrani. Da, da, neka konjetina, brate. Najjači. Kažu, jedem dobro meso. Najjači. Ljudi, ne dajemo mnogo se klanom, moramo malo. Pozivam vas da zapratite Meridian Sport YouTube kanal. Ko nije zapratio, nek što prije to ispravi, jer smo počeli sa novim zanimljivim emisijama. Meridian Sport TV, like, share, subscribe. Baki moj. Malo pitanja publike, Baki, a imam jedno preko veze. Ajde, ček, ne to ćemo prvo. Aca Konovalov. Ja, šta ti rekao debeli, brate? Ju, aj sad. Sad ti reći, ovako kaže. Kaže, pitaj ga što je skakao 40 minuta po sobi kad je pušio vape. Gdje ste to bili, neko takmičenje? Ne, brate, bili smo na pripremama. Znači, ovo ne smijem da kažem, upucat će me. Došli su neki ljudi u goste. I, brate, sedimo u sobi, purnjaju, brate, onaj vape, ja ono ne znam ni šta je, to se tek pojavilo, znaš. Brate, imam inače problema sa snom, a Plazibat je baš tad reklamirao ono CBD ulje. I kao kako je super za san i posle uzimanja reaktora i to da te uspava. I ja pričam sa njima, rekao, ljudi, imam problema sa snom, ne mogu da zaspijem, kao, ne, hoću ja nabaviti to CBD, kao, ovo ti CBD ulje. Ja ono majmun, kao, što to CBD ulje? Ali, brate, sad nije fora, stvarno sam naseo. Brate, ja sam uzeo to, opalilo me u glavu. Znači, to je kao neko CBD ulje bez THC-a, ne znam, mislim, brate, radio sam ono doping, znaš, testirali su me, nisam imao ništa. Brate, nije mi dobro bilo 40 minuta. Ja ste sprdali, ali? Pa, znaš, šta su mi radili, ja otišao u sobu, pa nije ni bitno, ali bilo je zajebano. I nešto mi je napisao za neki med, nešto, da si pojio nešto meda, pakao neki. Pa, zato što nije mi bilo dobro, znaš, i onda mi je Aca forsirao, nije med, brate, nego bilo slatko od šumskih jagoda, pojio sam celu teblu, brate, celu teblu. Jer su mi davali slatko da bi se vratio. Da dođeš sebi, je. Šta je, brate? Mislio sam da sam demonizovan, bukvalno. Dobro mi, i sad ulazi jedan drugar koji me vozi, kaže, brate, što mrdaš levu nogu? Ja kažem, ko mrda levu nogu? Ja pogledam, noga stoji i samo kreće ovako. I ne mogu da je smirim, brate. Šta ti je, brate, glava? Kao na daljinski, brate. A šta ti je s rukom, brate? Što ti igra rame? Ja ovako, brate. U razinu. Što radiš to? Nemoj to da radite. On sam htio da ih ubijem, ali prošlo sve kako treba. Da. Kaže, ludi samuraj, veliki pozdrav za Zema. Nema nikakvo pitanje, samo veliki pozdrav i podrška. Hvala samuraj. Joy Wrestling, veliki pozdrav za obojicu, pitanje za gosta. Koga je najjače udario u karijeri? Sve najbolje obojici. Pa, brate, ne mogu vidi. 2017. sam radio prvo svjetsko prvenstvo sa 17 amaterskih mečeva su me poveli na svjetsko prvenstvo. To je bilo ono ludilo. I, brate, radio sam s ovim Azerbejdžancom Bahram Razabajdeh. S tim da ja tad nisam trenirao na ovom nivou i nisam imao ovakve sparing partnere. I sjećam se ulaska u ring, prva runda, čovjek mi baca levi kroše preko rukavice. Ja sam bio u fazonu. Šta je ovo, brate? Međutim, mislim da sad to nemaš, brate, tučem se s Radetom, sa Darkom, sa Babićem, s Veletićem. Brate, znaš, ne može niko da udara jače od toga. Naravno. Veruj mi, ovi konje nekad udare, brate. To. Ma, veruj mi, brate, ne može niko, da.
Nemanja M879, tebi ja za ove, kako ću ih zapaliti za ove njihove. Šta, neka glupost, a? Ma ne, nego kad ima ime da ja ne mogu pročitati šta je. A to? Ne, pitanje kulturica. Vrhunski gost, svaka čast na izboru, kaže ale. Pitanje za obojicu. Kako se nosite sa popularnošću, da li kad vam priđu na ulici držite gard ili ste opušteni? Veliki pozdrav. Pa dobro, to je više za tebe nego za mene, jer ja nisam ja toliko ispromovisan još. Popularan ali, ko Ricky Martin. Da, pa protiv meni ima iskreno prija, znaš. Ne. Kad ono hoće neko da slika i to možda sad, neću budem lažno skroman, stvarno prija, znaš. Ja, klinci kad hoće slikaju to, nikome ne smara, nikome ne davi do duše na ovim društvenim mrežama i stižeš u svakakve ponude. Yes. Znaš, i stvarno su ljudi bolesni od ono... moja žena i ja, hoćeš li sa nama, to. Geva, znaš, stvarno ima bolesti. A ti sam odgovoriš da. Uvek. daj još. Ako imaš još nekog, zovi Vasa. Pa kao, kunem ti se. Kaže, Milekić 13, pozdrav braćo, koliko ti je Gengo pomogao na početku karijere, pozdrav iz Koštice. To je, brate, deo Užica, ja sam iz Užica. Inače. Aha. Da, Gengo je moj prvi trener. On je bio karate trener, pa je otvarao malo školu kickboksa i koliko je pomogao, brate, zaljubio se u sport zbog njega. Eto, viš. Znači, možeš misliti kakav je pedagog bio i kakav pristup imao sportistima. Pozdrav za Genga! Da, Gengo je car, da, veliki pozdrav. Zoran Vereš, da li prati MMA dečki? Pa ovo, da, ovdje našu scenu. Da. Rado Gero, ko ti je bio inspiracija? Brate, nikad nisam imao nekog idola. Uvijek sam gledao, Mirko Filipović mi je možda jedan od omiljenih. Ali vidi, ti sad možda nabrojiš ono 10 kickboksera koji su inspiracija. Nikad nisam imao idola, inspiracija da. Su mnogi. Da. Imamo ovdje dva ista pitanja. Petar Z63, Miloš Čipi, ovaj kaže ko ima jaču swingaru, Stol ili Rade, ovaj pita ko jaču da rade, Darko ili Rade. Pa brate, swingaru mislim Stole, a brate Rade direkt zadnji u razeru, ne treba da primiš to, nikako nije prijatno. Vjerujem. Veruj mi da nije, ali znaš, Stole baca swingove, on to frontalno, baš pravolinijski ne, tu rade, brate, nemaš način sadnji. Stole, to sam ja sparingovo ranije, ali normalno, Stošić nije nikad radio sa mnom 100%, inače, da me budi kiselom, ali svi koji su mu i držali fokusere i tu kao... Znaš, je fascinantno, strašno eksplozivno. Mali nabijen. Tako, i s tom masom kad tako eksplozivno baciš, i fascinantno je kod njega, brate, posljednja runda sparinga, treći minut, ne može da diše čovjek, beži po ringu, kreće se, onda ti baci takav udarac, kod je prva minuta prve runde. Znaš, skupi snagu, može da udari i da sruši svakog ono i u posljednjim delovima meča. Dare Hammer. Da, novi nadimak. Čekić, mi smo ga zvali, brate, Beton. Ne znam što to nije uzao. Mi smo ga stalno zvali Dare Beton. Kako ćeš, brate, Beton na engleskom? Concrete. Ne, nije to. Ne stoji? Brate. Nije, mojmo Hammer, brate, to je to, daj. Udari i to je to, čao. Ej, evo, zašao. Kaže, La Vujić, otkad poznaje Aleksandra Topića? 2018. bio jedan od trenera reprezentacije, staja u uglu i, brate, mislim da sad napravila neka simbioza, jer Topić, njegovo znanje, brate, i energiju koju ima je stvarno nevjerovatno. Da, i tad sam otišao kod njega u klub i i stvarno napravio sam ozbiljan progres. Znači, posle Zvezde je bio Topić i sad Sinđelić. Top. Da. Kaže Kostić, j, saradnja sa Davidom Radulovićem i na čemu je akcenat u treninzima? Pa zavisi sve od perioda u kom se nalazi, znaš, gde je meč, koliko je blizu i to. Ali u suštini u početku tegovi, onda forsiranje tegova, sile itd. I onda kako se približava meč, akcent se prebacuje na specifiku, znači to više boksovanja uz kondicioniranje eksplozivnost sa Davidom. Tako da postavi to David, ima mnogo dobar osjećaj za takmičar, ima mnogo prakse u rukama, znači, tako da... Kaže Rado Gero, najbolja ulična tuča. Čekaj, šta je s picom, brate? Brate, na jedno... Idemo mi negde na klopu. I meni se čini, boga mi. Da, najbolja ulična tuča. Nisam se mnogo tukao, ali sam mnogo ljudi išamarao. Brate... Si radio vrata? Ne. Ne, brate, to mi se sviđa. To sam izbjegavao uvijek, znaš, od momenta kad sam došao ovdje na studije, forsirali su me, kickbokser, velik, znaš. Velik si ti još da, u to. Već. Baš sam ovo izbjegavao, srećom. Ali kažem ti, nisam se mnogo tukao, ali imao sam pre... 2 godine sam ugasio jednog nesrećnika, nešto mi je tadašnju devojku i sestru dirao i ono. Tako da, jebiga. Bilo mi je lakše, osjećao sam se bolje, bio mi jako ovaj... A jako... i on je postao bolji čovjek, vjeruj mi. Sigurno, brate, vjeruj mi bio mi je mnogo loš period i vjeruj mi da mi to došlo oko kjec na 10, brate, ispraznio sam se. Vjerujem da su bila još jedna dvojica, trojica, taman, brate. Pa kao.
Kaže ovako, Andrija Bursać, pozdrav za vas i Johnny-a, odličan izbor gosta, pitanje za njega, da li u budućnosti planira da otvori svoj YouTube kanal? Brate, mislim, ne znam da li ikada kasno za to, ali koliko sam slušao o tome, taj YouTube algoritam je veoma čudan. I ne stiže se do pratilaca kao na Instagramu, na TikToku, malo je specifičnije. Razmišljao sam o tome i razmišljao sam da to bude negde u paru. Pričao sam malo i sa Darkom i sa Radetom, pa da možda pravimo nešto u tandemu. Zajedničko. Da, pa ćemo vidjeti. Da. Kaže, N Bate, Davi ili Jarca? Uvijek, brate. Redovno. Znaš, kad devojka nije redovno. Ali sviđa mi se svaki put, ima ili sa punjama čora ili Davi ili da, Jarca. Imaš bolest. Samo nove neke, samo nove, ali nisti isto. Pitanje to još nisam čuo, Davi ili Jarca. Suština je ista. Veverica i to. Sivo. Kaže, ipak Dario. Svaka čast za gosta, pravi sportista i šampion. Pitanje za njega, šta više voli, užičko kolo ili komplet lepinju? I naravno, šta planira kad osvoji glory pojas? Komplet lepinju, brate. To nema greške. Jel si, jel si? Pa gdje, ne sam čuš. Brate, što se tiče pojasa i toga, ja nekako, ljudi koji su šampioni ili koji hoće da postignu nešto, postavljaju cilj sebi u startu. Vidim sebe sa, brate, idem stepenik po stepenik i tako idem ceo život. I u financijskom smislu i u sportskom smislu i kako god. Ajde da uzmem prvo to, stignem tu, zadovoljio sam se, idemo dalje. Dobio sam dva meča, šta je sljedeće? Dobit ću treći, šta je sljedeće? Četvrti, peti, šesti, mora doći taj pojas. Znaš, nisam sad ono kao, evo ti meč za pojas pa bi prihvatio odmah. Ne, nisam im idiot. Idem stepenik po stepenik pa će doći. To mi se sviđa, bomba. Kaže, V. Marić, u kom trenutku mu je bilo najteže u karijeri? Prate, 2018. sam izgubio meč od Strahinje Mitrića i od tad nisam izgubio meč ni jedan, ni amaterski ni profi. Gdje ste se borili tad? U Beogradu. Sam gledao ja tu. Pa bilo je u Ranku Žeravica, u Hale, Novom Beogradu. Sam pozdrav za momka, ozbiljan sportista. On isto što smršao masu, ali tako bio? Jeste, radnik dečko, ali iskreno smatram da sam ono... tri levela iznad, mislim, da se ne uvredi, kažem, dolazi kod nas na trening i treniramo zajedno i... super, dečko, to je moje mišljenje, ne kažem da sam u pravu, ali, brate, bio mi je mnogo težak period privatno, pao ispit, dao ispit, raskinuo s devojkom, radim, fakultet, držite, znaš, rasut sam na sve strane, sećam se, dolazim, posveđao se s trenerima u klubu, brate. Brate moj, neka si nas prekinuo. Šta, ovo nije naše, jel? Hvala ti, Fulo. Sve naše, meridijan časti. Joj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 
to? Kapičoca. Ali vidi. Ne, ne, to je posta, bro, vidi. Hoću ja. Da, ovo kapiča. Pojedite vi sad posta. Čuješ, ostavi ovo i devojčice, ono posta. Ovo je za djevojku, ovo je nešto vegan. Ona je otišla. Ej, ništa. Što sam dečko po njoj? Hoćeš ti? Svi ovo živite se vi. Kako? Ako imaš i režiju. Bravo! E, bravo režija! Ima vegan pizzu ako vam odgovara. Ajde, ja sam tamo. Hvala. Vidite. Brate. Čekaj, brate, vidi. Brate, ja umirem, kunem se. Ajde. Ma ja ću ovako. Dobar se šetio jebote, znaš kada bi ne opala pomoć? To, brate moj. Ovaj, dobre, brate. Šta smo pričali? Pa ne, pričali smo o najtežem momentu. Pa u suštini to, aha, da ne davim, ali znaš ono, hoću ti kažem da mislim da, to sam skonto kasnije iskustvom, privatni život mora bude posložen kako treba da bi pravio sportske rezultate. Znaš, ako si ti rasen na sve strane i rastrojen, ne možeš pobediti meča, brate. Imaš bolju energiju od mene, više želiš pobedu, izgubit ću. Ja kažem drugarima, Boltu ako se ne trči danas, ja ću ga prestignem 100 metara. Znaš, brate, ja sam došao tamo na meč i kao šta ću ja ovde, brate. Niti ulazim se ki... Brate, ja volim, emotivan sam, volim energiju, volim podršku, volim trenera. Ja se, znaš, ono, vežem se za ljude. To. Brate, treba mi podrška, hoću da uđemo zajedno u meč, zajedno ga lomimo, zajedno ga ubijemo. Ne, ono, brate, ja uđem, znaš. A tad mi se desilo to. To mi je verovatno najteži moment u karijeri. Vidi, to mora... Svako ima neki... Ti imaš mnogo dobru ekipu. Mnogo dobru podršku. E, mi smo dugo zajedno, baš i ono... Vjerujem jedni drugima. Mate, prijatno. Vidi, ja ne volim pečurke, a koliko sam gladan. Ne ih ne osjećam. Bravo. Hvala Meridijanu. Hvala Meridijanu, puno i na ovome. Sve ste nam dali. Kaže, Gavrić, Stefan, koliko mu je pomogao Bogica na početku? Bogića, to je drugi trener. Jo? Iz Užica, da, trenirao sam paralelno, prvo sam krenuo kod Genga, kod njega, ma naravno, brate, sve to. Znaš, nekad kad se osvrnem, kažem sebi, što je naravno greška, što nisam odmah došao, ne znam, kod Topića ili u Sinđelić ili, znaš,
kao, radio sam s nekim ko manje zna ili više, znaš, brate, sve je to složeno kako treba, jer ne bi bio ovdje da nije bilo tako. Znači, i pritom bi se zasjetio, verovatno, da sam odmah bio na, haj, na ono najviše mogao. Tako je. Brate, išlo je stepnik po stepnik, tako da je ono jedan segment u tom lancu, brate, tako da, znači mi je mnogo. Bombo, kaže, Arman FC bez koristi li Barbams? Ne, brate. Ali moglo bi. Dlaka sam kod Čubaka. A i to što kažeš. Tako da, možda ovdje, brate. ima i za kosu, ima i za obrve. Moj baki. Pa mogo bi jebati. Za obrve mi ne treba isto. Spojit ću te. Ajde, pa. Ajde, daj za kosu. Pa pričaj da. Ajde. Ja, daj u pare. Brate, samo njim. Može. Kaže ovako. GBOUSAUX2032. Brate, šta je ovo? Ja ne znam da. Kaže, jesi li ikad imao loše iskustvo sa nekim na ulici s kojim mi se morao fizički obračunati? Pa evo, to je tiču sam ovaj prijedno dve godine s tim likom, ali... Imao sam, brate, nedavno sa komšijom oko psa. Brate, izveo sam psa. Čekaj, ali te zna komšije? Ne. Što si. Zato sam imao negativno iskustvo, ali verujem da je sad u među vremenu. Brate, došao mi je stariji drugar tu koji je umetnik, koji je svira, bavi se muzikom i ono, like flagmas, znaš, bez problema. Da. I brate, taj dečko instalasao nešto i njegova devojka, u stvari ona napravila tenziju jer ona neki šizofreničar. I brate, like krenuo na mene i čujem ovog drugara, nemoj Johnny. Nemoj. I ne znam kako se s njim kontrolisao, ono, bilo je zbog njega, ispalo je kako treba, ali sam vidio lika posle dva dana i prišao mu, brate. Ne znam kako te nisam udario. A ti ne znaš šta si izbjegao. Kao on, brate, šta kao... Ja kažem, druže, treba se družimo, da socijalizujemo pse, nek se igraju, nek se druže, nemoj to da radiš. I eto, prošlo je kako treba, srećom, ali... Malo mi krivo što ga nisam napravio. Što nije meni je krivo, jer opet ti kažem, učinjelo bi sigurno njega boljim čovjekom. Jer šutra... Bije, brate, ali mi je živi dva ulaza od mene, tri, znaš. Mislim, zgradu od mene. Znaš, napravi problem. Sve mako, brate, nije neki krimos, pa napraviš sve i problem, brate, šutra, nešto, jure, itro, ali ono... Ali ono, dobro... Neki ljudi iskreno moraju da bi batine, majke mi. Jeste. Majke mi. Ili po džepu, ili batine, brate. To je najbolja škola. Ti sam se boli. Vuk Dinčić, veliki pozdrav. Da li je tačno da je ugriza protivnika u prvom meču gola? Pa da. Da! Kaže, kako cijenje meč Vasu Krata, dobro, to smo pričali. Bome. Ko ima najtežu ruku u sparingu? Ali to smo rekli. Kaže dalje. Brate, izvini. Vladan Babić. Kapiten bokserske reprezentacije, 125 kila. Znam, što mi je stao, znam. Brate, znači, kad te udari, kao da je ubacio 125 kila udara, samo bam, brate, ne, mislim, on, Darko, Rade, nema, brate, nema tu. A Darko je tu kilažom najmanji, jel? Jeste, nego ta njegova eksplozivnost, ono, znaš, može da baci baš lepo. Sto je beto, ne znači. Ne znači. Kaj ih nakrutim, onda ih zavari mnogo... za počekićem. Znaš šta je mnogo bitno u tome? Ja sam imao problem što dugo nisam imao sparing partnere. Kad sam bio kod Topića, radio sam s ljudima od 80-85 kg. I brate, najveći problem je u tome što ti imaš kočnicu i ne možeš da udariš ljude. Tako je. I sve vreme radiš na pola i pritom nisi ugrožen. Znaš, ako te udari neko u fazonu si, daj bre, brate. I kad je došao Babić prvi put na sparing... A s njim si radio klasičan boks, jel? Da, brate, ruke gore. Može te ubije čovjek svakog momenta i najbolje od svega što ja mogu da zakucam, brate. Idem ja, znaš, budiš nešto u sebi što do sad nisi mogao. Treba nekad takih sparinga, iskreno. Pa ponekad, da, treba sačuvati mozak. Jedno sedmično obavezno. Kaže ovako, sa punjalima čora, naravno. Gojković, kako mu je izgledao prvi sparing sa Opačićem? Na krvi nož, brate. Nismo se znali, jel? Nismo se znali, došli u goste. Mislim, sportska priča, niko od nas, čak i sad, znaš, uzdrmaš nekog, nađeš na jetru, stane se, naravno, sačuva. Da se sačuva partner, ali, brate, ne popušta niko, nema rikosti. Zajban je ovaj naš sport, brate. Mnogo. Ego je dosta, znaš, tu što kaže sa auto, sa stenovanske boce, brate, na krenu se šijemo. Brate, niko nikad... da kaže, aj, brate, lakše, znaš, ono, nema šanse. Mi ga sad nemamo, bar ja mislim. Ili je smanjeno količina toga, ali, brate, radimo maksimalno. Izvim. Samo uživo, brate. Ja sam pokušao da postavim malo drugačiji pristup. Ubijamo se i smejem se i daj, brate, derem se i pokušavam da uživam u tome. To je pravo. Da ne bude ego, pa hoće da udarim jače zbog ega. Ne, hoće da udarim jače i bolje zbog sebe, da bi bio bolji i da uživam u tom sportu, da te nadmudrim. Znaš? Tako je, tako je. I nije loše ni postaviti... Tako stvari, znaš, boli te,
a uživaš sad kako to čudno zvučilo ljudima. Ja te kapiram. Ali da, to je to. Brate. Ja mislim kad prestanem da uživam, brate, boli, boli, ja sam u fazonu to, da, ja, znaš, brate, jer ja rade, treba, ono, gasi se, pada kondiciono, šutiram i kikom, meni je ukazala noga. Jače, jače, znaš, bodri mi sebe, bodri mi njega, tako da... Jačaš glavu, brate, za meč. Da. Kaže, watch for URS, Vaso, pita mog brata Birofa, koja mu je omiljena epizoda Državna posla, gledao je svih 2089 epizoda po nekoliko puta. Tu sam bolestan, brate. Jesi gledao? Ne. Majke ti? Majke. Jesi gledao ove Crnogorce tvoje? Evo ga David zove. Ja imam se zvona. Čekaj, idem. Pusti ga na spike. Eba to. Halo. Kakav si bio, Batoni? Pa evo, bio sam dobar, šta radiš? Evo, završili sad ovu utakmicu. Jesi bio glavni na utakmici? Pa da, najveću glavu sam imao. Najveću glavu sam imao. Evo, brate, slušaj, na spikeru si, brate, programu si, da znaš. Ma ne zajebavaj. Šalim se, evo Vaso, da te pozdravim, brate. Brate, šta radiš, brate? Vaso, šta ima, šampione? Evo, ne lažete, brate, u program si, jedemo picu i pričamo s tobom. Da ste mi živi, zdravo. Molim vas, brat. Jesi dobro? Jesam, evo, bili malo na utakmici, gledam košarku. Tako, red i disciplina. Neka, brate. Veliki... Čestitam ti na izvedbi, kako si... Hvala ti puno. Hvala ti puno. Nemo da zezoš prve dve ruke. Abra se, bata, onoga... Palio je samo rezultat. To, brate. Ma super, brate, prva liga. Kažem, Bato, u podcastu smo, bre. To, bili malo s Plazibatom, pa sad sa Ninjom sprdamo se i tako. I krkamo pizzu ako mi vjeruješ. Uživajte, brate, možda ti dobiš pa restaurunacija kod programu. Majke mi! Ajde, pozdravljamo te, kralju, vidimo se, čao! Ćao, Ninjo, čao! Ćao, Bato. Treba sam ga pusti malo, zato što je... Brate, znaš ti kakav on smisao za humor ima? Okay. David nije normalan, da sam ga pustio malo... Do. Misli da ga sprdamo, stvarno. Kaže, da je doktor detailing, koji mu je krajni cilj? Pa, brate, nema šta, ono, taj pojas je to, ali ko što sam ti rekao, idemo stepnik po stepnik, pa ćemo vidjeti. Mada, brate, sad je, pošto, brate, kako stižu godine, razmišljaš o ciframa? Da. Ti odavno već, od početka razmišljaš. Brate, možda i neki MMA ili freak fight, neke nešto. Da. Probaš, boli ti kurac. Možda ti legne. Znaš što sam tako htio pitati? Što, brate, je Birof? Znam za futbolera, Birofa. Šalim se, brate, mala neka glupost iz detinjstva, ništa posebno. Jel ima veze s futbolerom? Nema. Nikakve? Nema. Pitaju te da li si dalje u Topić timu, to 2-3 pitanja. Nisam. Nešto pitaju, brate, za Bubanj potok nekoliko. Nešto imaju toplomjera tamo, nešto pitaju, nema, ne razumijem. Dobro. Prodaju te nešto, ja? Da. Sa punjalima čora. Da. Andrija Božović, ko je jači? Mlađi Birof ili ti? To ti brat, ja? To mi je Buraze rođeni. Znaš šta je najveće... Svijeteli. Ma te se, šijemo klipan mali, udarimo Zunzaru i čao. Tako. Znaš šta je najveće od svega, brate? Upoznaje me sa nekom drugaricom i kaže, ti si Birofo, brate. Ja gledam ovako, ne, rekao, on je moj brat, ja sam Birof. I magarac me slika mene i njega, i tagao je nas na Instagramu i kaže, Birof i njegov stari Burazer. Kralj. Brate. Evo, kaže, Rovčanin Luka, šta misli, da li Badr Hari može pobjedi bar jednog borca iz Glorije? I koji je to borac kojeg bi Badr Hari mogao da pobjedi po njegovom mišljenju? Brate, on ima bombe u rukama i nenormalno iskustvo, može pobjedi koga hoćeš, znaš, samo što... Sad, da li verovati u karmu ili ne, znaš, njegov život i zatvor i sranja koje je pravio, vjerojatno mu se malo i to vraća i povrede. No. Ma napravit ćemo oni neki meč da ubije nekog i to je to. Nek mu daju mene. Da se ispiše s nekim akurat protiv tebe. Da ga ispišem, brate. Ima mi se čini. Baš mi je Plazu rekao za njega da udara baš jako. Kako ne bi. I da ljude na sparinge. Još ako te namiriš da te ne gotiš. Da te našao? Da, i da te našao to. Ali pričali su čovječe, dovedu Marokance, kaže, ubija ga, lik pada, šutne ga nogom u glavu. I kaže, on čast, brate, što ga nakotirao. I oni ga iznose kao, znaš, bolesnici, brate. To je baš šizofrenija. Meni je bila čast da me udari ono, a ne da me nakotira mi opali penal, jebote. Kaže, Aleksandar Krupezević, ovo su neki tvoji drugovi, kaže, listina da je za svoje prvo jako pijanstvo popio skoro litar rakije,
na koncertu Divljih jagoda i ostavio druga na cjedilu među 1000 ljudi. Ja ne pijem kao, znači. Da! Da. Da. Ne pijem inače, brate, ali to je bilo s kumom. To mi je kum. Ovaj neki izlazak i bio sam tipa prva, druga faksa, nemam pojma. I on je donao neku rakiju čale, to je nešto 23 grada. Mi su šrafelje. Ja ne znam da pijem, brate, si lud. Ja ono, znači, naginjem ko vodu. Ubio se, ne znam ni gdje sam spavao i šta je bilo. Kuku. I od tad ne pijem, brate. E, neka. I još jedno pitanje ćemo, ali ovo pitanje mi djeluje da je šizofreno jer je jako dugo, ali ovako ćemo reći. Kaže običan Đorđe, vrhunski sportista. Možda nije loše pitanje generalno zbog stanja u društvu. Nasilja koje je nažalost u porastu već godinama. Koliko je neđe bitno da se stvori pozitivan ambijent za žene u borilačkim sportovima? Koliko je oprostivo da muškarci prilaze djevojkama na treningu? A pogotovo ako to još uradi trener, valjda je poenta da svaki sportista omogući slabijem polu i generalno početnicima da ostanu u sportu. Pitanje nikakve veze nema sa kickboks klubom Sinđelić, sjajan klub, čak ni sa kickboksom. Dešavaju se takve stvari i odbijaju žene od treninga. Nepristojni pogledni itd. Hvala. Vidi, sigurno je da postoji to u sportu. Zapravo, dok sam bio na faksu, imali smo neko predavanje o seksualnom uznemiravanju i zlostavljanju na sportu, kako su treneri iskorišćavali svoje takmičare i muškarce i žene. I to stvarno može da bude problem u društvu. Brate, moraju ozbiljni pedagozi da budu treneri. Ne može svako da bude trener. Znači, mora da postoji neka hijerarhija u klubu, mora da postoji neko možda i iznad trenera i ko kontroliš i postavlja tog trenera da bi se to isproveravalo sve i da bi sve bilo na svom mestu. Ali tih problema svakako da ima. Potpuno bi te podržao, brate, potpuno se slažem, ima što si rekao, ne može svako biti. I vidi, u borilačkom sportu verovatno manje, zbog nas koji treniramo tamo, ali u drugim sportovima definitivno. Tad kad je bilo to predavanje na faksu, sećam se da je bila priča o atletici i dalo rukometu, znaš, a brate, ti, znaš, dođeš kod nas i da pokušaš da radiš nešto, nije baš dobro. Mi stvarno sve kolege, ove takmičarke gledamo kao sestre, brate, ne možeš baš da... No, normalno. Jesi li? A si gledao možda klip, ja sam izbacio na YouTube, onom MMA treneru. Dobro. Što su mu dolazi... Kako? Da ostavimo portiru u zadnju. Može, može. Može, može. Obavio sam. Jesi ti nijeo išta? Ja sam dao u... On treba da smrša, brate. Vaš, vaš. Koga mi atre slijajiti ovu skoro cijelu. Dobro. Favola, dobra vapica. Dobre, dobro. Imaju lajk. Like. Čas ti krenuo pričati? Ti si, brate, krenuo pričati. Da, da. Poći taj klube pogledaš, traje kratko. Možeš samo tipičan, to za bubanj potop. E, možu, posle. Molim te, pošto je dosta... Ajde, ajde. Onaj, šta ste htio reći? I lik, dolazili su momci kod njega. On nema nikakvog iskustva, nema nikakav background, ništa. On je napravio MMA klub. I momci su dolazili kod njega. On je njima pričao da postoji način, znaš, da mora se izbacuje testosteron i na drugi način. To je to, to je ta priča, brate. To je ta priča. I onda dođete kod mene, to je ta priča. Tako je. To ti seksualno, to je to, to je to. Svaki... I meni su momci poslali klipove. Meni su ovak, ja bih rekao, Vaso, mene je sramota, ja sam jedan od tih momaka. Svaka mu čas, ali kaže, evo ti klip da vidiš. Ali njih čero. A gdje je bilo to? To dođu u Beograd. Jesi drago ti? Normalno, ja napravio klip. Više, mislim da nema više kluba. Ne, brate, to bi trebalo otići. Meni se on javio privatno, rekao da će me tužiti. Ja rekao, molim te me tu. Radi nešto konkretno? Ne. Ne laži. Ne. Lažeš. Zato što je to lik, ja ti se kunem, ti da ga vidiš, te bi bilo... Znaš ti šta je to? Opet se vraćam na ovo predavanje koje je bilo o tome, ista priča je bila. Morate da radite to i to malo za samopouzdanje, za izbacivanje testosterona, za kontrolu estrogena, za šta ja znam. Dođite kod mene da vam... Da, da, da. Da mi sto. I onda to preraste u nešto veće posle. I ne znam zašto i kako ljudi ne nalaze snagu da se jave nekome po pitanju tog problema. Da li on njima izmeni svest toliko i bude sramota toliko. Da, da. On ti je momke, ja svako ću taj snimak na YouTube. Momci se stiskaju za jaja. Uh-huh. I trening je kao čeličenje. Ko prvi popusti, on je izgubio. I dva momka drže za jaja jedan drugi. Jedan drugog, on im sa strane govori, ajmo polako pojačavaj. I onda vjerojatno, aj sad probaj malo s trenerom. I onda, brate,
Ja sam razmišljao da mi odemo i to sve što ti kažeš, ali ja mislim kad se ja napravio taj... Neko jeste sigurno, bro. E, kad se ja napravio taj klip, da je to bio posao naš, jer vidjelo je mnogo ljudi i on je samo nesao sa scene. Meni uglavnom se javio, rekao da će me prijaviti. Rekao, prijavi me, molim te, da dođem na suđenje i da vrištim osmihom. Da kažem sudiji, evo, gost sam sudija, šta radi gospodin, imam snimak. Pa vi procijenite, jesam ja... Ne, bro, to nije normalno, ne, znaš. Nije se više nikad onaj... To sam ti kažem za ovo, imam tu tog drugara što je postavio pitanje za taj toplomer. Aha, je za bubanj potop. Da, brate, to je jedna od najvećih škrtica koju ja znam. Za druge, moram da, da ovaj, se ogradim, ne za svoje drugare. Brate, lik pravi pare, ubija. Drži renta car grande, odličan renta car. Stvarno su ono, znaš, sve po PS-u i kola i sve je uvek provereno i servisirano. I ovaj stvarno radi kako treba i mislim, ono, trudi se dečko od 24 časa u kancelariji, u poslu i uste noću i itd. Ali, brate, kad ga pitaš, nemoj, brate, nemoj, a samo kupuj kola, znaš, i samo puni ovaj agenciju. Nemoj, brate, nemoj, i zove on mene, kaže, devojka mi nešto nije dobro. Ja kažem, šta je bilo? Kaže, mislim da ima temperaturu, kaže, gde mogu da nađem toplomer? Ja kažem, brate, idi u apoteku, pa brate, šta misliš koliko košta? Mislim, zajebao me čovjek. A zajebao te? Aha, ja misliš da ozbiljam. Pa, brate, ja sam mislio u tom momentu, htio sam da ga ubijem. Jer ako, brate, koliko da košta, košta, zajebao, idi kupi, šo, devojka ti nije dobro, sad verenica. A, brate, razmišljam, ja da odem na Bubanj potok, sigurno ima neki polo, nešto, 200-300 dinara. Ja odlepio, jer ako, majmunčino jedna. Nemoj, i on spušta slušalicu, zove posle minut, kaže, brate, otići ću na Bubanj potok, evo, kao... Kao odlučio sam. Da, da, kao, petak je večer, izdržat će ona do ujutru, pa ću uzeti ujutru. Rekao, brate, si ti debil. Rekao, doći ću na vrata i ščupat ću ti uši. Rekao, idi čovječ, ovo... Dobra fora. Brate, znaš kako me izvozao? Dobra fora. Da, da. Veliki pozdrav za ovog lika. Pozdrav za ovog lika. Odlična fora. I nije mu prvi put, da, znaš. Jesi čuo i ovo, majke? Dobra fora. To brate, je to, brate moj. Bilo mi je milo, stvarno si super lik, majke mi. Hvala ti. Želim ti puno sreće na sljedeći meč i želim ti puno sreće generalno u karijeri. Hvala, brate moj. Hvala. Hvala. Ajde, ćemo se družiti još. Nemoj, ne umri, je togi. Ljudi, bio je to Nikola Filipović zvani Birov. Nije mi htio reći zašto ga zovu Birov, ali nema veze. Posle ću. Stvarno, nema veze s futbalom, oni. Kako se onaj Birov? A neki. Birhov. Kako? Oliver, Oliver, jeste. Oliver. Ljudi, uživajte. Vidimo se sledeće subote. Pozdrav. Poz.